klinac neki ovolitski, u razvjerovu ćeš da kupiš drogu. Gdje si do sad, jevo te što mi zemljati pola sata. Jesi ti dobio Rolexa? Ne. Ali ću dobiješ možda ono gojeno? Kontakt da mi nije uzio jer bi ga verovatno ono utopio i otišao na freestyler, ono to reče. U neke like leže, ja mu prišavim je loke i lik se sa strane zaletio i nabavio me bokserom u glavu. Ujebate. Koliko ti je baka dobar drug? On je najbolji drug. Koliko? Najbolji drug. Šta će da mu kopiš za novu gojeno? Ništa, pa ima sve like. Sestra kaže kao čovjek je u full ok stanju, nemojte da se brinete, prolazi 20 minuta. Lik riknuo, buraz ono. Leži pored tebe mrtav čovjek. Da! Imam 150.000 followera, ja sam bakin drugar. Kad uletim ribu DM ili ono zapratim, ona mi uzvrati. Ali dobro, ne mora da znači ćeš karati. Ne, neću je sigurno karati. Lep dan danas, brate, zimski. Fala vam neki snežni pokrivač danas, realno. Nema puno snega. Šta samo pokrivač, što si peder toliko? Šta je sad, burez, nemaš čovjeka priča, normalno, samo me voroste. E, ljudi, inače, pogledajte Majkovu flašu, digni, pokaži. Olik Šor. Šorijanović. Šorilex. Super nam je ovo početak ove novogodišnje epizode. Inače, ljudi, danas, ovo nam je posljednje epizode pre nove godine, to jest to je danas je nova godina večeras u 12. Jebote, je 2024. večeras. Ma nije, to ti je prank, onako, čisto, sad će opet 2023. Ali drugi part. Glupo je baš što su svi zauzeti, što svi na nastupima. Svi gosti su nas ispalili što... danas, brate, je li realno to? Ja iskreno ne bi... Koga, ko zaslužio dođe za novog godina? Ušao, brate. Gdje stigo nam? Djedo mraze. Djedo mraze. Djedo mraze, ne skreći sa staze. Šta se kaže velik sa cijom? Ćao, dečko! Mrađari moji, kako je? Stoji ovo malo gore, namisti te broko je to. Ljudi, današnji gost, novogodišnji, je Deda Mraz Delić! Idemo! Priđi malo vamo. Znači, pričaš ovako u mikrofon ovdje, znaš. Priđi se sa strane. A što svetli? Pa što kao novogodišnji? A što je sad leto na severnom polu pa nosiš do ovdje ove? Imali su samo 3/4, nisu imali one duge, tako da smo morali, jebi ga. 3/4. A vidi, vidi što uviri stavu. A nije, ne viri, ne viri. A to je fake, fake. A što gledaš, brate, samo mi to reci. Ne znam, evo. Dobili smo paketiće, dobili smo cimove za novogodinu, a? Da. Hvala ti, brate. Hvala tebi što si iscimove. E, živeli. E. To. Deliću, kako si, brate? Dobro, stigu danas, kasnim koliko? 2-3 sata. Kasniš 2-3 sata, ne veze, nova godina je, brate. Si krenuo od ujutru do loča, a? A ti si bio u onoj drugoj vremenskoj zoni, pa dok čestite da, svima. Da, sa severnog pola da dođe. Aj, bio sam manje pijan, ovaj deli što je sad došao je zabavniji nego onaj što je bio pre 2 sata. Reci mi, ko su ti ovi, brate, patuljci ove godine? Si angažuo Branka, znam da mu fali posao. Burazirum. Skini brado, ako ti smeta. nemoj da skini, stavi. Drži ovako, ali ne, nego ovo što mi je stomak vrati vrištenje. A nije vrištenje. Pogledaj kako izgleda. Pogledaj kako izgleda. Šta pijete da mraz danas? Šta pijete da mraz danas? Ja ne znam što si mi sipali, ovo je neka votka, jel? Da. Da. Ali nemamo staklene čaše. Ne mogu da ga gledam, brati, pogledajte mi. Ali znaš ove čaše su ono, kuka dođeš na rođendane u petom razredu. Da, ono, znaš ono, kad ideš na 18, imaš ono određeni broj alkohola i nestane samo u jednom momentu. Ček, stop, da te pitam. Ko je rekao da kriptomenjačica nije bitna? Jej, Binchling, jej. Ne Binchling, nego BingX. BingX. BingX, to je ona BingX kompanija koja ima 5 miliona zadovoljnih korisnika da, i posluje preko 8 godina. Da, to je ta. Kako ne znaš, kako nisi čuo za BingX, druže? Pa da, i oni će sada šta da nam urade, Vojo? Oni će svim našim gledalcima koji uđu na link u našem opisu, na Voškes link na BingX-u, da daju $50 u voucherima. Prvo $30 koje možete da unovčite i da provrtite i dobijete do 10x leverage-a, to znači da možete napraviti $300 maksimum od njih i šta god vam ostane od profita je vaše i onda kad imate bilo kakav profit na kauntu dobijete još 20 free dolara i to ukupno $50 na Voškes linku, razumiješ da to nije ekstra? Pa ja mislim da jeste, tako da treba odmah da odete da instalirate njihovu aplikaciju ili na web stranici. Započnite vaš trading život lagano, easy, bez kemerskih priča. Ovo nije kurs za kriptovalute, ovo je samo kriptomenečica ko hoće da se malo pozabavi da menja kripto, dobije $50 free i mi se vidimo u ostatku ovog epizoda. I nemoj se plašite, to je sve jako jednostavno. Volimo kripto. La. Si dobro, brate? Ali stvarno sad te pitam, si dobro? Yes. Na koliko si kila sad? A? Na koliko si kila sad? 115. 115? Da. 0,0. Koliko plazimo skoro? Pa nije, on je zapravo jedan od lakših koji je bio kod nas na podcastu. Pa brate, plazimo ti ima 120, šta je rekao. Koliko ima debeli sam? Malađe na metrika.
Šta bre 45? Ko ima 45 kilo? 145. A, ko je primio 145? Sremac i Beverly. Sremac? I Beverly. Na Beverly ima 135, je rekao. Sad, da, sad i snir. Ajmo jedan mali ASMR pre nego što krenemo. Ho, ho, ho. E, ljudi, dok oni lepo se ovdje dorađuju za početak ove nove godine, da ne kažem početak kraj ove godine, tako je lakše reći. Vi bacite taj subscribe, nemoj da smarate, stigno me Del Kezar, okej? Okay? Klikni subscribe. E, a sad za zvoncu, baci posle u zvuk onako zvonce, onako ona novogodišnja zvonca, znaš? Ona, da, onako, da, tako, e tako. Ona novogodišnja zvona. I da pada sneg. I to znači da kliknete zvonce da bi bila nova godina sa vama. Tako je. Da li ću recimo na subscribe-u? Čujete zvona? Ljudi, bacite sub. Znate i sami ko je priča, Panković je ono malo retardiran lik, ali je naš brat, tako da moramo ga podržati svakako. Realno, brate, ti nisi ono klačio Deda Mraz, za tebe, brate, koliko irva se treba više, brate, da bi buk... Pa sve sam ih pojeo, brate. Mogu si da me pustiš da popijem još bar 2-3, pa onda da kreneš, brate. Brate, da lakše. Samo da, mislim, ono, sad ljudi to ne znaju, ali si ti izbacio neku epizodu onog svog podcasta do sada, odnosno ne misli. A to smijem da pričamo o tome. Neki ima najjači podcast na svetu. Nije ni bitno, ali imali moj epizodu, moj bivši drugar i ja, Branko. Ovaj, kod mene i to je stvarno predobro. Koja je jako smešna i dobra epizoda. Znači, sat vremena, kako Branko i ja trpamo Deliće kako je debeo. Izvini, Delić, ono se ljutiš. Ali, mislim, ono, kapiraš zezanje. Ovaj, ali šta to što nikad neće izaći, brate? Jebi ga. Zašto smo pričali baš gluposti. Mislim, možda kada bi baš ljudi to tražili da izađe, možda, ono, cenzurisana verzija da izađe. Ali nije to to. Nije to to. Nije to to, jer je prošlo iz dugo. Ali mnogo, mnogo smešna epizoda. Da, brate, jer mnogo... mene to nervira što koliko mi imamo bleja ovako i to, koje ne možemo da prepričamo ljudima i da ispričamo, jer ono... Ne smemo. Ne smemo, da, brate. Da, bi neki moj story time ono završio bi u zatvoru, verovatno, kad bi ispričao. Da to sve rekao. Verovatno tvoj dolazak do ovdje je bio već za zatvor. Da. Ali ima, ali ima neki story time, brate, da, onako, da te onako vezuje za novu godinu. Za novu godinu? Da. Možda je novogodišnji story time baš jak? Da. Daj. Koje godine, znaš kao, kreće da računa koje je najbolji. Brate, bio sam, proveo sam sam novu godinu, to je bilo pre koju godinu, ne znam ni ja. Ono, hteo sam da izađem u neki izlazak, ovo, ono, svi su otišli negdje, ja ostanem sam. I burazeru, čujem se sa drugarom i rekao, gdje si ti? On mi kaže, evo me na Novom Beogradu, u klubu nekom, a ja sam bio, ovaj, kako se zove, Karaburma. I od Karaburme sam išao do Novog Beograda peške sam, burazeru. Znaš ti šta se, ali ljudi, vama nije jasno koje su to scene. Peške. Znači ideš... Jesi otišao trezan do tamo ili? Ne, pijan koletva, ali ono... Ne, šok. Znaš šta se dešavalo? Ne može da veriš. Znači od Novog godina, na svaku stranu nešto se dešava. Još od Karabu... Da, znači ono, vidiš ono... debelu ribu i debelog lika kako se ljube, ono, kao 12.00, onda posle ide... Čekaj, dočekao si Novu godinu peške, ti si negde zapravo negde između na putu točku Novu godinu. Išao sam peške, bio sam u fazonu, dok sam išao ka tamo sam razmišljao kao šta nije u redu sa mnom, ono... Što sam dozvolio da se to uopšte desi, razumeš, ono, hodom ko, ne znam što se dešava, prilazi mi klinac neki ovolicki, burazeru, hoćeš da kupiš drogu. Znači, evo, bez prdje, hoćeš da kupiš drogu, ja gledam i ne mogu da verujem što se dešava. Hoću, mogu da verujem da nudi. Da nudi, kao. Gde si do sad, evo te što mi znam da je mala sata. Prošla mi nova godina dok se pojavio. I ono, išao sam do tamo i to mi je bilo ono baš fras, ono, ali sam tad skontao da ima brda ljudi koji ono zapravo za novu godinu budu napolju, šetaju ovo, ono što je meni ono bilo nepojmljivo do tada. Meni se desilo to jedne godine, ne znam s kim sam bio. Ček, molim te, šta je ovdje kriminalno, zar nije bila neka, treba da ispriča neku kriminalnu priču sad. Ne, ne kriminalno. Aha, samo ovo je bio story time. Ne, rekao je za novu godinu. Ali znači, nešto šta te vezi za novu godinu. Kraj priče je da samo ne veruješ da šetaju ljudi napolju za novu godinu. Druže, znači, šetao sam u 12.30 peške preko mosta i došlo je dete od 5 godina i nudilo mi drogu. A dobro, dete. Ja ti to nije dovoljno. Ne, to je dovoljno, ajde. Me je desilo da za novu godinu bili smo u kolima, bio sam s dva druga i kao je trebao snimao na žurku i mi kasnimo po običaju, išli kolima, tačno je bilo nova godina otkucala, mi smo bili, ne znam gde smo bili, na Dorčanu gde kolima krenuli, ljudi kreću da bacaju petarde sa terasa na ulicu. I sad ti voziš, nema nikog. I samo kad će bam, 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 bam da puca. Murija Blaze sa strane, neki likovi se tuku, kravalje, neki kerovi trče, neko ludilo i njih boli kurac. Oni kao, nova godina može da od sve. Pijani svi voze, niko nikog ne zaustavlja. Havarija je nova godina. Ne, napolje je stvarno haos. Znači, ja sam mislio da će da se desi neko sranje 100%. Da će neko da me izbije, ono, sigurno, ono, čekaj, pijan. Čekaj, si stigo do kluba, brad. Jesam. Koliko ti je trebalo tamo? Tad već bio poznat ili kako? Jesam. Koliko ti je trebalo od Karaburna? Dve godine. Koliko ti je trebalo od Karaburna? Realno dugo, sad i po vremena, a? Ali sam se baš skenio jer sam bio u fazonu, ono, nisam se iskombinao uopšte. Ja uvijek u zadnji čas, ono,
rešim gde ću da slavim, tako da ono, bilo je malo cringe, ali kontam da će ove godine biti malo bolje. Ako me Panjković pozove. Da ideš večeras. Mislim, da ideš večeras za novu godinu. Pa s vama. Da idemo. Da god hoćeš. Hoćemo da idemo tamo daleko. Šta ćeš da promeniš za ovu iduću godinu što dolazi? Je, pa kao krenuo sam da treniram i prestao sam da pijem. Koliko god da svečno zvuči, ovo, evo, danas sam se napio. Znači, ovo novi delić ulazi u godinu. Da. A delić tebe ostaje iza tebe. Da, jebi ga. Volio bi da se kao malo stesam ovo, ono, ali brda ljudi mi kaže kao ti kad bi smršao, ti ne bi bio isti lik, ono, ne bi bio... Ne bi bio toliko smešan. Da, tako da, jebem li ga. A šta misliš, li vreme da se uozbiljiš ili da ostaneš smešan? Šta je s tim pitanjem? Da li ćete prebiti sada kraj ovog podcasta? Ma Burazor, ja ću uvijek biti retardiran lik. Ono. Ja ne bi bio ja da sam kao da bi bilo neko ozbiljnog lika. Koliko ti realno treba vremena da imaš pločicu? Jel bi volio da imaš pločicu? Na stomaku? Da. Ja mislim da to nije realno nikada, ne Buraz ono što nije realno u određenom nikad. Periodu. Šalim se, ali ono, nemam pojma, baš mi je trovanje, mora da se radi kardio ono, i da trčim drži sva vremena i beži. Ono, znaš. Baš mi se on ne je, brate, kao The Machine, brate. The Machine. Što je stavio mikrofon u čelo? Spusti ga malo. Koliko ti je baka dobar drug? On je najbolji drug. Koliko? Najbolji drug. Šta znači najbolji drug? Najbolji prijatelj, brate. Šta će da mu kupiš za novu godinu? Ništa, pa ima sve liko. Šta možeš kupiti da će... baki da ono... U razaru, ja njemu kad bi kupio nešto, on bi se uvredio ono u fazonu. Mislim da ćeš dobiš... Nešto, ono, za 50 lik se uvredio. Jesi ti dobio Rolex ili tako nešto? Ne. Ali ćeš dobiš možda za novu godinu? Pa, ne znam, možda. Ali ono, kontem da mi nije uzio jer bi ga verovatno ono, utopio i otišao na freestyler. Ono, to reče. Jer bi bio u fazonu ono, što bi nosio ovo na ruci kad mogu da odem se napijem ono, sa 15 ljudi, ono, full. Koliko si najviše potrošio para u izlasku? Pa bio si ti sa mnom, ono, u Bosni. Koliko da. Nam je to večer bilo bolest. 3,5 hiljada ljudi, mi moramo ovaj story time. Ovo je bilo najjače. Išli smo, nastupali su Džala Buba i nas i bio je baka, jel tako? I oni su svi otišli ranije da spavaju i idu kući. I on kaže, me moramo baka, dalje. Baka je bre otišao, gaj bi. Mi smo ostali dan duže. Da. Ja sam trebao da odim s Čodom i Čoda je bio u fazonu, što ne ostaneš kao još s njima jedan dan. Ja u fazonu dal da ostanem, kao pa ajde, ono, teško mene naterati da ostanem još jedan dan. I to je bila najveća greška u životu koja se desila, sigurno. Bili smo ti ja, Šarke, neke kurve. A brate, kako 3,5 soma? Sad ću ti objasni, on vrlo brzo. Sad ću ti objasni. Ne, pričaj ti. Brate, mi krenemo i sad ne znamo ni gde idemo. Kao otišli smo negde da nešto blejimo, otko znam. To prvo veče kad je bilo ta havarija na tom nastupu i to otišli smo do nekih tvoje nekih ortaka, nemam pojma ni ja. I bili smo kratko u jednom klubu. I oni kažu, dođite sutra, bit će baš jako. I Delić kao, ma ne, idemo kući, sutra popodne, samo dobijam. E, brate, idemo mi večeras, boli nas kurac, ja ostajem. Mi kao, aj. I mi odlazimo, ti njegovi drugari nas zovu, to je neki klub pod zemljom. Dolazimo sve cool zezanje, on kao, šta je ovo, daj neko veće mesto, a nas puno. On kao, znači, brate, neke ribe, opusti se. Ja kapiram 2-3, ili nas trojica. Kad je došlo 15 riba u štiklama, Buraz, nema gdje da ih stavimo. On liko sedi jedna po drugoj, po njemu ovako sedi, odjeli, sedi, ne može se pomeri. To je konobara, ne može da ga zove, ne može da ustane lik, ni normalan. I samo naručuje. Kao Delić u redu je, on kaže, samo polako. Nije nego, bila je neka riba s kojom sam se svađao bukvalno i ono, bio sam full retardiran. Riba kao, neće priča sa mnom i uzmem da sipam moje, ti ja ju uzmem i prospem ceo. I onda mi je glupo jer sam je prosto, nema šta da pije, naručim još jedan i ono, krenemo da se svađamo opet, ono hoće opet sebi da sipa i opet uzmem prospem sve. Mi je isprosio posle, napunio kiblu i mi kao Delić rade, i ćeš sada da se ponašaš normalno i ona kao, evo, hoću, e, može, onda otvara i onda sipa. Lik je najveći, Na kraju što nam je to veče bilo baš do jaja, realno. Aj se karo na kraju. Ne, što je najtužnije, Buraz. Znači, najveći problem kod te večere je bilo što sam imam puku 3,5 hiljada evra, niti sam jebo, niti mi je bilo ono, do jaja, razumijem, mislim, bilo je top u klubu. Nego ja se sutradan vraćam u BG Buraz, vozi me drugar i razmišljam u glavi, jebate, ja sam juče pukao 3,5 hiljada evra, nisam ni jebao, brate. A ne samo to, izgubio pasoš lik. A dobro, i treba se vratimo i on je izgubio pasoš. Da. Realno. A dobro, ti si ti da mrazi, treba da daješ, brate. Dobro, Delić je onaj lik kojeg će vam pamtiti da je sve pare dao na drugare i provod. Jesi bio dobar dečak ove godine, mislim, kao jesi bio dobar. Ove nisam. Bio sam dobar dečak od srednje škole, tipa. I onda si upoznao. I onda sam upao neko kao lošije društvo
I tu je krenuo haos. Šta bi promenio za sljedeću godinu? To ti je rekao, da će da trenera i da će da prestane bije. Pa mislim, cijela pojenta je što se ja najviše sebi usmjeravam u život, jer izlazim, trošim mnogo na te gluposti, ono, kad bi to malo smanjio kontakt, da bi mi bilo lepše. Ono. Ali misliš možda u sljedećoj godini da potencijalno ćeš možda upoznati neku devojku, možda potencijalno da budeš poričan do čovjek? Pa nisam siguran da ću upoznati neku devojku, realno, to je već preterivanje, ali... Da ću da su normalni, malo valja bi valjalo, jebi ga, ono. Drud, miran si ti baš dugo, realno. Pa sad mjesec i po dana nisam pio, realno. I čudno mi je mnogo. I sad si došao pokidan, brate. Ne od alkohola, brate. Dobro, nova godina. Brate, nova godina, šta je? Da se oprosti ja od starog delića. Čekaj, znaš što sam teo da te pitam? Ja tebe početak uopšte ne znam. Kako si ti krenuo da snimaš i kako se upoznaješ s cijelom tom ekipom? Jel preko LOL-a? Da. Ja sam igrao LOL i imao sam drugara koji je bio baš dobar, a ja sam bio krš, nego sam ono, na muftiju sve, kapiraš? Ono, idem s njim, on je predobar i on me nosi. I ako ti... znate kakvog čoveka imam, pravimo tim, ono, on sve pobeđuje sam, ja idem s njim. A ti samo Jusuf, a ovog, Jasua. Jusuf. Prost u komentarima, vaj meni palio ga Jusuf, brate. Pozdrav za Jusufa na botu. A ne igram, stvarno. Ali to sam da kažem, zapravo, koliko jedna igrica i koja doprinosi toliko dana ne kupanja, ono, da se trudiš da igraš i tako dalje. Što ne kupanja, ne kupanja. Meni je realno... A to je rekao zbog mene, ne zbog igrice. Ne zbog igrice. Ja mislim da sva... Mislim, evo se ljudi, ali većina LOL igrača smrdi, realno. A na kojoj? Šta ti sad hoćeš da kažeš da on smrdi? Ne, pa ne znam, ti kada igraš CSGO, nekako si civilizovan, brate, igraš CSGO, brate, igraš Fortnite nekako, znaš. Ajde, objasnimo, molim te. Buras, kako možeš igrati Fortnite? Pa ne, nisam rekao... Pa dobro, Cerak je izbacio pesmu. Pa dobro, Beverly igra Fortnite, što hoćeš? Pa lik je retardiran. A šta bi rekao za Cerak? A? Šta bi rekao za Cerak što je izbacio Fortnite pesmu? Pa ono, nemam pojma, ono, gotivan sam s njima, baš su mi ono gotivni likovi. Oni su blejani, oni su blejači. S njima kad blejim uvek bude zajebanca. Ti si rekao da je Bandra najsmješnija, da se najmanje pokazuje. Da, da, ono se krije uvek kad se slikaju i to, a kad blejim ono, samo baca neke fazone. Ono, najveće je vrištanje što smo izbacili sliku neku skoro i neki batica nam napisao prasce u rupe. Ne. I lik mi na svakom live uđe i napiše samo prasce u rupe i izađe, ono. Indijalac. E, ali, kaži. Ja sam da te pitan da mi ispričaš to, krenuo si igraš LOL sa tim ortakom i u kom momentu se spaja taj community, jer tog trenutka kao raste, počeo je taj kao gaming svet i sve, da se malo razvija više i mečevi i ostalo i neka liga i to, i kako se ti uklopaš u sve to, kako poznaješ ekipu celu? Pa, brate, ono... Eto, stvarno ne znam, nikad nismo pričali o tome. Da, jer ono, imao sam svoju ekipu iz bloka tad, ono, davno, i ono, nama ti je svaki dan bio, brate... Izađemo pet ono apatinskih, popijemo svi ono na klupi, razumeš, cirka, ovo ono, i kad sam krenuo da igram LOL, jedan ortak mi dođe i kaže: "Burac, ti možda zarađuješ od toga, jel znaš?" I krenemo da boostujemo. Kaj je to bilo? Bi srednje škole? Brate, ono, srednja škola, bukvalno. I kad je krenulo to, igramo turnire, boostujemo ovo. Ja sam njima što znači boostujemo, ne znaju svi. Uklopi svi, ono, ja čudu znam još iz ostale škole, smo išli u istu osnovnu školu. On je godinu dana stariji od mene, ali ga znam ceo život, bukvalno. I ono, krenuo sam da igram s njim, ono, baka je tu ušao u priču, zvao nas da snijemo ono avanture s etarima i to je bilo baš ono full random. Ja sam jednom bio na nekom turniru koji su oni komentarisali, on mi dođe u fazonu: "E, Buraz, imamo serijal, hoćeš da snimaš s nama, ono, se zajebamo." Ja kao: "Ajde." I krenuo da snimamo to i to bilo plakanje, ono, avanture s etarima, to je ono LOL klipovi koji imaju po milion pregleda, ono, baš je vrištanje, ono, baš je bio dobar kontent. Tako da, ono, tu smo krenuli realno da se malo više približavamo, da budemo bolji ortaci i to, i ono, mislim da je baš razlog što smo i dalje toliko dobri i što se nismo posvađali, imamo dobru ekipu, je zato što ono, smo se zgotivili kada niko nije imao para, bukvalno. Ono. Pa ali ste imali nekad neke svađe i tako dalje, ti, baka, lupam i čoda i cela ta ekipa? Pa ne, naravno da ima, ali znaš šta je fora, što naše svađe su ti uvek ono konstruktivne, razumeš? Znači, većina društava, ja se tako kaže, pijan sam, izvinite. Izvinite sam, možda provjeriš moj mikrofon, ali dobro, ali ide, okej. Okay. Ko... Sipaš. Okej. Okay. Malo mi nešto slabije nije možda, ili tripa. Jeste, ovo tebi razluškamo. A, okej. Okay. Dobro, malo soka. Izvinite što sam prekinao. Gde smo stali? Pa stali smo, znači nikad se nismo posveđali zato što da. Ste zbog para, realno, ono, odnosno zato što nikad niste... U tom znači, momentu, izvini, pogrešno se izrazio, u tom momentu niste bili... Pogrešno se izrazio, šta ti se nešto mogu formalisali ovdje danas, Buraz? Burazero, ne stoji nam ovo, kao znaš, da pametujem. Da. Svi ste bili na početku, svi ste bili na početku. Ma nije, nego uvijek kad imamo svađu, lupam, ja izlazim non stop, razumeš?
I to je realno loše. Ono, ja sam u fazonu, meni je to do jaja, ja volim. Znam bar da ljudi ono zna i Panjković, zna TV, ono, kad izađemo uvek za jebancije i sve kako to. Ne, brat. I baka je u fazonu da je to retardirano, što upravo, svi slažem s tim, razumiješ. I onda ja kad izađem i ne upalim live, on će meni da dođe da kaže, druže, ti si retardiran, ideš ono, nemaš u šteku mnogo love, ovo, ono, razumeš, nemaš ti taj luksus da ideš da se zajebavaš toliko, izlaziš, piješ ovo, ono, upropaštavaš sebe, razumeš, ono, bukvalno uvek govorimo sve u facu, ono, za tvoje dobro, kapiraš? Da. Ono, nema one priče kao, e, mi smo najjači, e, ti kad radiš neko sranje, da ti mi govorimo kao, ma, boli te kurac, razumeš, nego, ono, čim napraviš neku grešku ili se ponašaš kao da si retardiran, ono, svi ti odmah kažu to, da. Da. Dobro, to je šmekerski, ono... I ono, mislim... znaš koliko se puta desi, pa evo znam Panjković, ono, da baki i čoda se svađaju 3 sata. Da. Znači, jedna tema 3 sata traje dok neko ne skonta, razumeš, da je u krivu i to je to, razumeš. Tako da... Isto je bila priča i kad nismo imali love i kad smo imali, razumeš, ono... Bili smo tu drugari, svako ima neki svoj fazon, baka je u fazon, ono, zdrav život, razumeš. Ne pije, ne puši, ono, ne drogira se, ne izlazi nigde, ono, njega boli kurac, razumeš, on odigra kanter uveče, odgleda anime, ono, i to je to, kontaž. A ja sam suprotno se, razumeš. Ali smo, ono, dobri ortaci, gotivimo se, tako da, ono, funkcioniše, jebi ga. I šta će na kraju da mu kopiš za poklon? Ne znam, ništa sigurno. Kako ti radi taj iPhone 15? E, dobar je. Brate, ali telefon. Nego sam se iznervirao. E, dobar je išao u džep. Ne, na tom snimanju, kurac. Klip je prejak. Ne, podelio je 15 iPhone-a, ja sam jedini likom islomio telefon da ne može funkcionišći. Znači, klip je prvo predobar. Ja sam gledao ceo klip, nisam znao što je s vama sve desilo. Pričao si mi ti, ali nisam bio tu. Samo znam da dolazi ovaj Deliđa se šiše i kaže... Buraz, oni klip što snimali juče, pošto tad momentu već je snimio klip sa svima. Ja kažem, pa gde ti je fon? I on kaže, brate, ja moram znam ni kartice, ovo ono. I on dođe se šiša lik. I kaže, ne mogu da te zovem, zvao preko drugare, rekao, što ti što me ne zoveš iz svog telefona. Ali kaže, Burazir, sada ću ti pokažem kad dođem. Lik ulazi u salon, vadi mi telefon, komadiće stakla ovako ispada iz telefona, pregažen telefon, uništen. I kaže, brate, doći neko po njega. 20 dana stoji telefon u salonu, pregažen i ne zna niko čiji je telefon. Ne, nego, znaš ko je načal priča, što on sad, baka sad kad ti kaže nešto da trebaš mu pomogneš, bilo šta da ti kaže, tebi u glavi Burazeru kao možda ću dobijem jebote batine, televizor ili auto, razumeš, ono. Kad je u nekom kurcu, kad ti kaže, treba mi pomoć, više ne možeš ozbiljno da ga shvatiš, ne znaš da li snima prank. Da će Rolex da ti da, Burazeru. I Burazeru lik kao me zove i kaže, snimam kao reši kribs, kuće kao. Na gajbe kao ljudima. I meni sad ono u glavi odmah jebote, ono, blejmi vešernik u kuhinji, ono, ljuska od jajeta, Burazeru, ono, razumeš, pa kao i gledam, ono, gledaće ribe, sigurno klip, ono, moram da sredim to. I on me uradio na foru kao snimam gajbe i meni je gajba, ono, havarija. Ja sad sve vreme smišljam kako da je sredim dok on dolazi, kapiraš, da to liči na nešto. I batica kao, daj mi da zovem Anju, i on mu kao dajem telefon i batica, pamo pod, ja se zgranuo. Da mi nije rekao kao idemo da sređujemo gajbu, ja bi možda i ono pomislio, ono, baš mi nije palo na pamet, razumeš, ono, niđe već. A čekaj, kažeš kao gledaju ribe, videće ribe i to, kakav ti je sad ljubavni status? Brate, loš, iskreno. Što to? Brate, nemam pojma, koji nisam jebao baš previše dugo. Znam da si imao neke... Što to? Znam da si imao neke ribe i smedre. Istina. Mnogo Kenjaš, tako ti treba. Čako mi treba karma, ba to. Kako si ti glup lik. Nemoj na ovo gde se spaja. Digni ovo gde se spaja. Daj nešto, neki kurac. Marko Jack. Znaš koja je najjača scena kad sam ja vidio Delića? Sjećaš, Andrija, kad smo živjeli zajedno, Delić došao na after kod nas. Dobro. Ti si došao na after kod nas, mi otišli da spavamo, ti si se prepio tebra, znači, ne znam, bukvalno. Ja i on ustajemo u 5 popodne. Delić i dalje nije sklopio oko, ovako blej na kauču, bez majice, njegov bez MacBook, majice. Nijemo telefon, njegov da. MacBook. Blejim na njegovom laptopu, na ovako Instagramu tipka, i vrtim. Kao da traduje kripto, ovako blej u 5 popodne. Ali go. A znaš koja scena? Ne, najjači moment, brate, Mihajl na Tinderu, brate, pre godinu dana, neku ribu, brate, nalazi. Cima se riba fazon iz Mirjeva, brate, razumeš da dođe do tamo gde smo živjeli. I dolazi riba, pošto imamo ovako, brate, kameru, razumeš, ko nam dolazi, možemo da kliknemo da vidimo ko je dole, brate. Nije bio Tinder, nemoj to. Šta je bio? Snapchat. Nije ni bitno, šta god da je bilo. Snapchat. Aj bre, bio je Tinder, majka, ne lažeš, druže. Dobro, šta god da je bilo.
nebitno. I brate, dolazi neka riba i sad ono izgledalo je okej, okay, brate, razumeš sve na to. Na kameri ili? Ne, izgledalo je okej na slikama, brate. Jem ja pričao da se nam dođem samo poslije. I brate, on klikće ono sranje. Na interfonu naš kameri. Da vidi ko je dole. I brate, riba ono, brate, kataklizma, ono rošava, odvrtna riba, razumeš, mislim, jebi ga, brate, ono deblje, brate, sve. Ili samo je nije otvorio. Mislim, pisao ono. Samo nije otvorio vrata, brate. I ja sam imao situaciju, bio sam u Mostaru, imao sam onaj podcast da snimam ovo, ono, i tipa bilo je oko nove godine nešto, i ja se ono otkinem ko majmon, ono, bili ono u hotelu top sve, i 4 ujutru normalno, ono, ja spopadam, samo što muškaricima nisam krenuo, pišem, Boris, šta radiš, ajde, dođi, ono, i neka riba mi odgovori, 4 ujutru. Ste rekao ovo začuđeno? Ja u šoku, rekao, hoćeš da bleši, ono, kao, pa s drugaricama sam ovo, ono, gde, šta, kako, ja kažem, gde hoćeš da dođeš, ono, kao, dođi ću. U razeru, ja. Najsrećniji lik ikad. Ti otišao da se tuširaš odmah. Spremam se sve full, ona kao dole sam, siđi po mene, molim te, ja silazim u razeru. Ono davkest. Znaš ko izlazi, znaš ko izlazi iz kola? Ženski huge stav, kunem. Oh, a ne, uf, brat. Uf, Gomex. E, najče te riba ona. Ona, gledaj, ja se i okupo ono što ne bi uradio u životu, razumeš? Ono, baš sam se istimo full. Istimo sam se full i na šta riba ispucao, evo, ne pomerio se s mesta. Može slika. Kao, ja sam meni je glupo, kao ko ćeš otići ću ja kući. Jer što ribi, je glupo? Je, pa buraz, jer je riba na Instagramu slika samo facu, ono, ovaj čošak ovde gore, burazer, ono, pola obrve i malo kose gore, gore. Ja čim sam video oko, ja bi u fazonu, ma može, ovo je top, razumeš, riba, došlo ovo lika, vrate, prespremno, ja, ma gde ćeš kući, jesi ti normalna, polazi gore, ajde sam. I burazeru ide bi, to je bio... Ne reći u fazonu, brate, šta ću sad, ovo jedina koja se javila, ide gas. A nije to, to zdravlje, brate. To mi je bio drugi put u životu, ja mislim da jebem ribu preko 100 kila. Ono da je veće od mene. Koliko ima kilo? Imala je jedno 100 sigurno. Ne, ono, jebi me, buraz. Da, jer ono, to mi je... 100 kila gorila. Jer ono, zabavno je, nije zabavno uopšte zapravo, ali ono, kad legneš preko nje ovako, manč i zagrliš je, i ono, ništa se ne dešava, razumeš, ono, vrištalica. Znači, ja sam probao da je jebem i rekao sam, izvini, ono, sorry. Ja nisam lik koji može tebe da zadovolji, otišao sam i legao da spavam. Stvarno, stvarno. Razlog zašto ovako pričamo puno o karanju i to samo da znate, jer večeras, brate, pripremi se nova godina, brate, treba da karaš i tako dalje, tu ribu koju dugo čekaš, je li tako? Mislim, da uđeš sa poljubcem u novu godinu. Znači 0-0, brate, poljubiše, 7 još piće rakija, ovo ono, zunaš, brate, i karanje 100% u ono sobi, brate, od drugara. Samo uzmi ključ od spavaće sobe, brate, obavezno. Tako da... Ne, na šta je problem s Delićem? Njegov smeh je toliko zarazan. I da kaže nešto što nije smešno, samo da se nasmije. Kad smo bili ti ja i Šarke na Zrču u kafić, u restoranu. Što smo se mi smijali? Izbacili smo to skoro iz restorana. On retar vadi neki klip, ono pakao, ja ono mamuran, full spavo, ono možda 14 minuta. A ne znaš što je tad bilo? Tad je bilo najbolju priču. Robot samo koji sekund. Se dere o Joko toga, Joko. Ali pre toga. Da, o Joko Joko. Pre toga. To je bilo pre 2 godine na Zrču smo bili i... Jedno veče kao klub ovo ono zezanje. To je bilo prošle godine, ja mislim. Ne, pre 2. I bilo je najjače na svetu i kao izlazimo iz kluba, kaže Delić, moramo nafti, održao se, završao 2, šta je bro, 2. I šta se dešava? Kažu idemo dalje. Mi svi nešto malo na gajbi, pošto to neke kućice sa bazenčićima svaka svoje i tu su svi kao u jednom velikom području, jedna kuća pored druge, mnogo nekih kuća. I sad u jednom momentu 4-5 mi kao idemo da spavamo. Kaže Delić, a u sisice jedne pičke, jel moguće ovo? Ko će sa mnom dalje? I Michael kaže, ma idem ja, boli me kurac. On mu kaže, ajde, majki, samo ja pusti. Ja sam svaki dan bili do 5-6. Ne, ali ja i on. I njih dvojica, pa ti nastavi, njih dvojica kreću u havariju. U havariju, sad ćemo ispričati detalje. 30 sati. Znači, kako to izgleda? Oni rokaju cijelo veče, dolaze do nas do sobe. Ja se budim u 12, zaspu 5, nije mi dobro. Ustajem na terasu kao u to dvorištance, izlazim. Njih dvojica u full priči. Delić priča cirka kao, bro, ti danas ono. Ja rekao, jeste vi bili da spavate? Kaže on, slušaj, ovaj debil, kao mi spavali. Michael ulazi u bazen. Michael izašao iz bazena. Nije, no 20 sati. To je stvarno bio normalan borac. Ja i Delić idemo ka gajbi. Mi smo malo te ne odustali. Videli smo da su svi zaspali. I nekih 5 Švajcaraca, to, naša to. Braća iz Bosne. Slušaju muziku i ja kao, alo, šta radite, to je oni kao... Ono, pa vamo, pa eba, e. Rekao, dolazim vam tu sad odmah, ono, mi mu upadam u dvorište, ono, nije bilo ono... Brate. Neprijatnost ne postoji. Ja im ulazim u dvorište, sedam pored njih kao, ali šta oni, slušate to tu? Oni već imaju 2 stolice u bazenu, razvaljuju, ne znaju šta rade. Daj mi ispravi tvoje. Fore što su likovi stigli na Zrće, ono, to jutro. Si
Šta bre, tu je Votin Svin. Oni su stigli tu to jutro. I nisu mogli da spavaju, išli su avionom. I slušaju muziku na terasi, ja došao, burazer, ono, ko naručan. Seo tu i rekao, sad vi krećete sa mnom da pijete, ono, podemonio pola likova, evo, pitaj mi. A ti, ali... ti si mi jebo kevu, šta si ti uradio? Ti si mi najveći, zato što, kažem ti, mi se budimo, šta je najveći od svega, mi se budimo, ja vidim vas na terasi, kao sve okej, okay, vi ste ludi, ostali ste do kraja. Ja kažem Deliću, mi idemo na plažu, hoćete vi da spavate ili šta se dešava? Kaže Delić, ko je spavanje, duže, slušaj ovo gde bila, kreće ni dvojica, mi se smeju. Michael ulazi u bazen. Ok, Michael ne izašao iz bazena. Ljudi, 20 sati. Između tog se dešava nešto najjače. Lik koji radi u hotelu. Čekaj, pre toga, aj živjeli. Pao na glavu. Borazino, nešto koje smo mi priče imali. Znači, bolest. Like, sad sam da ispričam nešto. Znate onu ogradu sa zrča što bleji ovako? Burazir, šta je on stavio tamo i pao na glavu? Šta je bilo ono? Ne, lik je ono redar, brate. Ono, ko ono... U osnovnoj školi kad ti daju da budeš, ono, razumeš, dežurni, kapiraš, ono, bukvalno, ono, ništa ti se ne dešava u životu i on, batice, istripovo da je, ono, komandant Saja, majke mi, brate, znači, ono, lik kao, momci, sve okej, okay, kao, ako treba nešto, on ide recite. Vozi u pet ujutro, kao. Vozi onaj moped, buraziru, kao, ili vam treba nešto, rekao, druže. Treba leda. Ti možeš mi pomoći samo da se ubijem, majke mi, ono. I Borazeru, znači, ono veče, mi blivo s nekim Hrvatima, baš bolesni ljudi, ono, ja ih tek upoznajem, ja vidim odmah da su bolesni i krenemo tu priču i idemo kod Adriana i Jele. Da. Oni gajbi, da li su se jebali, da li su spavali, ne znam ni ja, Borazeru, mi im dolazimo na kuću, ono, udaramo na vrata, ko da je rat i da moram da uđem u kuću da ubijem ljude, kunem ti, znači, udaranje, urlanje, ustajte, budimo likove. Znači, lika i ribu. Kreće tu žurka. Ovo je batica, jedan bata, ima 40 godina i ono 115 kila. Mora blur ime. Uzima ribi štikle. Kao, jesu mi okej? Okay? Ili kreće sprint u štiklama. Znaš šta je fora? Gdje bre, trči po gajbi? Ne, znaš šta je fora? Što ja ne mogu vama da opišem to, jer moraš da budeš tu i da gledaš to, da bi skontu šta se dešava. A gdje trči po kući ili izašao napolje? Napolju, znaš da svaka gajba ima baze napolju. I lik kreće u ribinim štiklama, sprint, puca štikla, lik pada na glavu u bazen. Mi se okrećemo šta se dešava. Adrian, koji ledom gađa hostesu. I pogađa je. I riba kao, siljačino mrtva. I odlazi. I mi reka kao, hvala Bogu, ovo otišla gajbi. Prolazi 20 minuta. Riba se vraća sa 3 čuvara. No, man. A on vam je rekao, ono, to je resort, on imaš 50 kuća u Borazeru, imaju security, ono, security, brate, gledaj mene. Znači, njih trojicu bi ja sam prebio, sve, kunem ti se, ono, na 2 pio. I riba dolazi sa 3 security-a i mi smo mislili, legit, da je riba otišla gajbi, jer smo, ono, ugnjetavali, baš smo je sprdali, lik je gađa, ono, kockicama leda u glavu. I ona dolazi kao, e, ovaj, pokazuje na... On me je pogodio ledom u glavu, i ovako. I Borazeru blej 15 ljudi ispred kuće, mrtvi pijani svi. A to je bilo spredano njegovo, Boraz. Svi mrtvi pijani i mi krećemo da vrištimo od smeha i njoj i čuvarima. I sad čuvari ono njima glupo, Borazeru rade ono ko čuvari u rezortu, ono na Zrću, razumeš, mi im vrištimo od smeha jer ih je ova zvala, oni kao da je ispoštaju, brate, znači, plakanje. Nego ko tu ima situacija. Riba je otišla pola rezorta, prepešačila i došla s njima da kaže... On me pogodio ledom u glavu. I što se desilo ništa? To, molim vas, izbacite ga. Ali... Što se desilo, zamolih prebijem, on kurenici. Ali čuvar koji je pao na glavu par dana poslije, je par dana pre svaki dan dolazio kao da donese led i piće za džabe, i Blej tu su bile neke ribe od švajcaraca, valjda ne, baš ja, žene... Ja su bili, budi po ceo dan, imaš u rezortu da naručiš, ono, zoveš recepciju, donese ti belvedere i... Najgore, brate, 50 evra. Najgore, koliko god je skupo, ono, resort, fazon, da, belvedere, 50, Grey Goose, 50 evra. Ja i on smo, brate, po cijel dan pili, kunim ti spati, ja smo uvijek imali... Brate, lik uđe u bazen, ja odem na plažu, vratim se u 6 popodne, 7, on se nije pomerio, smežura nam u ruke, noge, sve, dolaze novi ljudi, vi samo zovete ljudi na gajbu, rotiraju se, nama gajba, pasoši, pare unutra, sve otvoreno, vas boli kurac, vi se ne pomerate 20 sati iz gajbe, ne spavaju 4 dana. Ja imam klipove u telefonu, gledao sam skoro, vrištao sam. Mi ispred vaše gajbe, ono u gajbi bili 8 ljudi, ono vaj vaj jebe ribe, ono najrandom na svetu, kunem ti se, znači lik, ne. To je bilo su desetki izme moje priče. Real time jebe tvoj. Dobre ribe, nekad, ali na Zrću, nekad. Ko da je imao challenge da jebe ono najveće ono zlogove.
A brate, čekaj, smo se malo prisložili, brate, kad popijem dva pića da mogu staći. Ja mrtav, otkinut, dolazim ispred vaše kuće ovako, znaš ko deda, ono. Gledajem kroz vrat, ono stakle, ono, vaj, bliz, nekom, ono, gnusnom ribom, majke mi gnusnom. Security kad je... I slušaj, znači... On je, brate, ispo malo cava tad na Zrću, brate, našao neku ribu koja je radila kao, ne znam još šta je radila, kao hostesa na Zrću. Da ne spominjemo ime i to. I, kao, ljudi, idem ja kao ovo, ono, i kao, gde ćeš, kao, pa idemo da šetamo. I lik, brate, 3-4 sata, a, pazi, žurka, mi smo tu došli, brate, na Zrće, brate, koje je na kraj sveta. Zbog žurki, brate. Ali kao da šeta okolo rezorta, brate, s njom. Mislim, slatko. Dopala mu se. Bolje to nego da sam rekao idem da jebem. Bolje da se. Jesi jebao na kraju? Pa, nećemo o tome. Dobro, isplatilo se šetanje. Čekaj, ali... pa je lepše da kažem idem da šetam sa devojkom 4 sata ili kažem ja idem da jebem? Pa ja, i da kad bi birao između ribe ili sa drugarima da imam dobro vreme, ja bi izabrao sa drugarima. Posle bi šetu s njom. Ali to nije dobro. Bilo koja riba. To je riba koja je smaro Andrew Tate na Instagramu. Da. Da, ja sam htio zapravo da dođem do Tate-a preko nje. Prate, ti, on je video. Nisam ispričao za ovu ribu što ste me smarali za nju što ima dete. Da, da, ispričaj to. Ali nisi ispričao za security do kraja. Švajcarci su imali neke žene sa sobom. I taj lik je bio... Taj ne, security je sve u svemu, znači... Lik je pobedio se, oni dobio security, otkaz. Security je u fazonu da je narkobos, kunem ti znači, a vozi, ona je golf kart. Ulazi ispred kuće ovako, ima 12 kila. Ovaj lik mu vrišti, a ne ja. I ono, paklen batica kao, jel sve u redu, kao ono... A ovako me gleda, jel sve okej, okay, kao... A pogledaj, pogledaj, ne, stani, gledaj u kameru malo i pričaj, brate. Evo ti, ovo tamo, pošto pomera. Jel sve u redu, kao, jel treba da sredim, nešto rekao, Borazir, šta ćeš mi središ, ono, skuterom me odvezeš do prodavnice, ne razumem, ono, ljubite, brat. Batica security kao hoda tu, kao gleda, ono, ima ono i toki voki. Ja i ovaj blejmo pričamo, smo čuš, pljas. I se okrićemo. Batica stoji ovako i padne na glavu iza sebe, brate. A to, ta, to ne možeš opisati, to ne možeš opisati. Ne, šta je fora? A ovo što udarim? Da opišem, jer je Batica u fazonu da je Hulk. Ovako šeta kao, sve u redu u ovom reonu, kao ono, razumeš? I pada na glavu i ustaje, mi mu vrištimo od smeha. I lik se okreće i odlazi, ono, samo da prestane neprijatnosti. Ali on je dan posle došao do Švajcaraca i to su devojke od tih likova i on piše na telefonu. Čekaj, čekaj, sad ću da jebem ovu ribu, to je napisao. Lik je sliko ribu pored sebe. Da. Sliko ribu pored sebe, ortaku nekom. Ne, ortaku, zovu ga da se vrati na recepciju, je rekao. Ne, nego on je nekom ortaku pisao svom šta radi sad trenutno. Da. I sliko je nju i šalje mu, evo ova riba pored mene, kao će da mi puši kurac sad. I riba žena od čoveka, ble. Riba je riba od jednog lika i gledam u telefon i kao, i si retardiran. Stani bre čoveče, evo ti počeo da plaćam od svega. Što ko? Zbunio se što ova provadila, ali liko ono ovako, brate. Kao sad ću ovu desnu kuletinu da iskram, kao. Da. Jo, brate, počeo da plaćam sve. A riba ono normalac, razumeš, kao, izvini, kao, meni je neprijatno da budem pored tebe, ono, nemam ništa, stvarno, ono, da zamerim fazu, ali kao, molim te, izađi iz našeg dvorišta, ono, ne mogu da blim sa nikom koji priča da će me jebe, ono, razumeš? Ne. A dan posle je pričao, ba nešto se nismo zgotivili. Ne, ali je svaki dan imao neku scenu, znači, a dobio pokazao je ribi poruku gde je napisao da će da jebe, ono, nisu dve reći pozborili. Pao je na glavu, ono... Ali direkt, ne može ovdje pati. Odakle je pao? Sa one ograde. Sa kućice. Ma da, ne može. A ispričaj najjaču priču. Ja dolazim, kaže mi djelke, ja pitam desno, on kaže, ne znam, stoji kao gajbi 54. I ja rekao, brate, to je na kraju onog rezorta. Ja rekao, idem, brate, iz aftera, ovaj neko hoće pije, neko ne ovo jebe, neku dvojku, on njemu je on šakve desetka, klasika, vaj. A šta dvojka, brate? Čekaj, bre. Ne, mi odlazimo... Zrće je bio jeziv, što ono jebu grobina. A stani, brate. Stani. I mi, ja kao, ajde, stižem do delića. I kao je malo da požurim, znaš, i vidim neki autić, to je oni sa strane, oni golf na struju. Ja Batici uzijam ključ, unutra u kolima, ja palim onaj kurac i on kreće u rikvrc. Ja moram se ključa, ne volan, ne mogu ga ključam. Ja ključam volan, dolazim električnim tim kolima ispred tvoje gajbe, izlazim iz kola i Batica taj, to je zapravo taj, je izgubio svoj golf kart, ja se razvalio oko njih gajbi. Ja se popnem kod Delića, Delić kao, dok li si ti došao, druže? Ja se popeo i Bata muva neke ribe, preskače ogradu, on će da parkira golf kart, diže ga negde preko ograde, nije mu jasno. Izvini, brate, ali ja ne mogu ozbiljno. Znaš što mislim? Ne mogu ozbiljno. Brate, ja ne mogu ozbiljno. Sve ga sam ja otkinuo, sad si ti izmislio priču 300. Druže, kakav ja bilo... golf u rikverc, burazeru i pljačke. Čekaj, to je ono kad sam ti kog blokovao za ribe. Kako ne znaš?
Brate, kako Zvone, mogu... Zvone, pričao si na live-u. Deliću, izvini, ja ne mogu ozbiljno da te shvatim, brate. Ja kad te vidim tako sa stomakom na pola čela... To... Ja ne mogu njega da ozbiljno da shvatim, brate, da se jer on smeju. Mnogo laže i onda kad krene laže, ja hoću da ga ispratim, ali pretera i onda ne znam više, ja se pogubim, majke, pogubim se, krvi mi, ono. Debilu. Ja Volkswagen kao samo rikverc ima, dolazim Golf do kart, kuće, šta Volkswagen, pričaš? Debilu. Šta pričaš ti, druži? Brate, sećaš se one dve ribe koje si ti pokušavao muvaš i ne ide, ne ide, ne ide? Ja ulazim i ne, krećem da ih smaram. Ja sam tu jednu mogo jebati. A pa to je tako kad sam došao kolima, ja jesi zaboravio? Ja sam je nabacio tom liku koji je teniser, ono, držko, ono... Super, odbio se tamo, razvaljivo se. Realno više zaslužuje da jebe nego ja. I šta znači na kraju? Ja sam bio u fazonu, evo ti... Eto, viš da znaš o čemu ti pričam. Ali nisi vozio ništa u rikas. Uzao si mu onaj kurac njegov, onaj na struju. Mam snimak, pokaži. Ja ne mogu da prezadim se. Ne, ja sam im ukrao bio ono da se vozi. Ja ne koristim ništa drugo. To sam im uzao, pa to ti pričam. I došao do njih i ti kažeš imam dve ribe ovde došao. Ja došao, bacio im priču kao šta vi radite ovde, devojke. Izvini. Koji kurac, sećaš se toga? Nije više puta, nije samo jednom to puta. Oh, fuck, prsao sam, brate, od smeha. Polako, brate. Nije samo jedan puta uradio da je dao, brate, ono, asistirao ribu koju je muvao celo večer, brate. To je uradio i kod nas u stanu. Sećaš kada si, brate, dao onom liku ribu koju si mu celu noć na kraju on karo? Ovo, kad je rekao da će ga da ga prebije. Deli se muva ribu 6 sati. Ma jebeš mi, 6 sati muva ribu do 5 ujutro. I samo je odustao. I rekao, nek jebe ovaj. I liku ode debe. Ma jebaću u mater što je on sad jebe nju. Sad ću da ga prebijem. Sad ću da ga izudaram. Ja sam retardiran lik, majke mi. Ja mislim za sebe da ono, kogod da ja trolujem i da pravim sebi pakao od života i sve, mislim da ono imam kao intelekt, okay. Dobro, ali čekaj, sad mi baš, izvini. A imaš rupe u sećanju toliko cirkanja, realno? Ne. Imao sam u srednjoj školi, ono, da mi se desi. Kako, laže da lik, ne zna ništa. Što pričaš? Koliko scena je bilo, buraz, da moraju ti pripričavaju što je bilo sinoć. Ne, imaš blackout. To je bilo u srednjoj školi kad sam samo pio. A šta sad radiš? Kad si počeo da piješ? A šta sad radiš? Pa i treniram i pijem. E pa dobro, to je bitno da se skijanje radi i to. Ne, ali... stvarno, ne, u srednjoj školi sam imao scene buraz blame kao sa likom kao burazeru, ti si najjači, ono, otvaram oči, blame guy bi, ono. Da, to si meni dešavao. Ali... Jezimo. Ispačajte na kraju što je bilo s tim likom koji trebao se bije, Delić, nešto temu jebe mate. Šta je bilo s tim? S tom ribom ste sad rekli. Da je nabacivo ribu nekom, pa je... Ništa, na kraju je on karo, brate, i on nije karo. Ja kad se napijem, sam u fazonu, hoću mi bude do jaja, da cirkam, da bude sve full. I taj neke lik je smaro, ja kao, dobro, okej, sve. I riba hoće sa mnom, bleje tu pored ovo, ali neću je smaram, bora. On je ni cirko, ja sam bleo tu... Taj lik. On je ni cirko. On ne, on je cirko s tom ribom, sprda se ja lagano nešto, blim na TV-u i ovaj lik samo upada i hoće da ti uzme ribu. Prosto ništa ne znam što se dešava. Ja ne mogu, ja sam toliko si nasmijem. Ne, nego ne, uradio je bre nešto glupo, baš ono, bezobrazno, zato sam htio ga prebiti. A nije, uvuko je samo u sobu i to je to. Nije ali to. Je smaro je konstantno dok se vidilo da je... A čekaj, pričamo o istom liku. Da, da. Koji? Reci, sećam. Da, on je, ali tako? Ili je... Onaj spundle. Znam o kom pričaš, nego se prisjećam večer. Ne možda se sjeti on, brate, jeste vi ludi? Znate vi koliko on... Ja, bile su... Nema rupe u pamćenju, moj brat, nema, lagano. Imam, ali... Ima, da, vi što imali, kretno šta priča, viš. Ne, znaš šta je fora? Ne, ti si šmeker, brate, ti kad vidiš da ne ide, a nekom, a ne, ona, ono, meni može sa ne nekim... Meni nikad ne ide, boraz. Ispričao story time na brate, live-u, sam ne znam čemu mu ja pričam. Malo prije mi se prosilo pivo, pa sam presto pričao o tome, neću pričao ništa duboko, ali imao si ti svoje ljubavi, brate. Ne, boraz, znači, znaš koje, evo, sad ću ti reći iskreno. Ja imam svoju neku priču, ono, ja sam idiotičina full, razumeš? Dobro. I gledaj, znači, ja da imam 300 followera, ja ne bi jebao nikad u životu, verovatno. Ali, ja imam... Nije, brate, druga... ti imaš ne, ideš ne, na karizmu, brate. Ne, pričam ti priču, razumeš? Imam 150.000 followera, razumeš? Ja sam bakin drugar. Ja zapratim top ribu. I ono, da sam je zapratio sa 300 followera... Čabe. Ne bi mi uzvratila. A ovako mi uvek uzvrati, boraz, ono... Sad da ne kažem kako da promenim priču da ne skontate, ono, riba radi ono u poljoprivredi Bosne, ono, kapiraš, poznata riba, ono, top pička, ja zapratim, riba mi uzvrati, prati 100 ljudi, niđe veze, razumeš, ono. To mi je taj plus što mi, kad uletim ribi u DM ili ono, zapratim, ona mi uzvrati, kapiraš. Da. I onda ja tu... Ali dobro, ne mora da znači ćeš karati samo zbog followera. Ne, neću je sigurno karati, nego utuđem u priču, razumiš? Ne, vidi, ja mislim da ti možeš mnogo toga na karizmu, ako ćemo da ne, izuzemo... Ne, nego krenem da pričam s ribom i krenem da je trolujem,
Razumeš, ti ono, da je zajebam, troller, to ti malo i da je zajebam možda. I ono, ribe znaju uglavnom da sam i ono idiot, razumeš? On zajebao sve, nekad ću i teški da skapiraju kad je ono ozbiljan, kad nije. Ribe nekad bi u fazonu, se on sprde ili ne, ali se uvek sprde, razumeš? A nije, čim ribe razmišljaju to da se on sprde ili ne, otkačili bi to ne odmah da ih ne interesuju. A, malo ih interesuje. Nego, ribe hoće se jebu, razumeš, imam sad cimera i ribe hoće se jebe, samo mi šalje mi, brate, hoću da dođem kod tebe, me jebeš i ja u fazonu neću, ne mogu, izvini, loše mi je, stvarno. I on mi dolazi, znaš ti mog cima? Kako ne? Evo, da ga dovedemo sad da ti podvede i on u fazonu... Blurovat ćemo ga, gdje? Jesi ti peder ili retardiran? Šta od ta dva? Znači, ima dve opcije. Ili da si retardiran, ili da si peder. Ja sam u fazonu, ne mogu, jer je riba ono, brate, i kunula, kunem ti se, brate, ono, razumeš? Baci neku foru kao, e, brate, vidi kamen dole, kamen, Burazeru, ja gledam ono... Slobodno se mi smijete, mislim da ću je to opšte. Gledam je i znam da mogu da jebem, ali je bacila tu foru, razumeš? I nema više jebati. Da ću jebati ribu koja je bacila foru kamen. Ja gledam u fazonu, brate, ne mogu da dopustim sebe. Živjeli za kamen, ne mogu brate. Da... Konem ti se. Živjeli za kamen. Znaš kad kamen čitaš ono za da nema ka... Dobre. Ne. Ali dobro, realno, jesi ikad imao ribu iz lola? Ja znam ko grob, isto. Ali sam jebao baš bomba ribe, majke. Na foru. A smijemo da pričamo o toj ribi koju sam htio malo pre, da pričamo ne? Pa ono, nemoj pominješ zbog nje, ono mene boli. Ne, neću ništa ime i to, i ali... Ne, ima, ne, ali to on jebao, on je, znači, lik je kad je on, to ćemo i seći sve. Ali kada je, kako se zove, Delić jebao ribu i kaže, Burazeru, šta sam sad izvedao iz kluba, bili smo u Crnoj Gori, mislim da smo bili. Sad ovo? Mislim da je bilo to, sad ćemo ispraviti. Kad si ovo... Lizalo dupe. Šta? Šta? Znači, lik iz kluba kaže, e, momci, moram ranije da izađem. Delić samo se javlja, alo, najjače, mi lizalo bulju i mi krećemo da urlamo od smega. Čekaj, stani. Života bi mog. Ja sam bio tu kad ga je ne, zaskočila. Ne, kreće story time. Čekaj, ja ne pijem. Ovo može se priča, ali ćemo da blurujemo samo koje u pitanju. Znači, ja ne pijem 3,5 mjeseca. A mi ne izmišljamo ove priče. Živim što reče sve ljudi, mislim da mi leramo, stvarno, svaka priča je realna. Znači, gledaj, ja živim na selu, ono, 45 minuta od BG-a. Ne pijem, ono, sve full, ono, pobožan život. Svako jutro idem u crkvu, ono, sveštenik koji je tu, ono, živi ispred crkve. I u fazonu kao, bora, zove lik ili hoće krade pazare ili nešto, razumiješ. Razumiješ, ja ono, crna trenerka, hodam ovako nadrkan, brate, i ono, ulazim u crkvu, svaki dan se molim. Normalna neka priča. Normalna priča. Jedan dan, nisam pio mjesec i pa dana, ajde izađem kao da se, razumeš, napijem i to. Izađem, cirka ovo ono, ja i moj cimer, sadašnji, izlazimo iz kluba i idemo do kola. I neki batica me vata za ruku ovako i kaže, gdje si ti? Ja se okrećem ono uplašen polu, moj drugar Boras koji je ono 2003. godište, sam... I sad ćemo blipovat ćemo. Sa, razumeš? Starletom i u zonu full shock. I mi idemo kod mog drugara na Dorčelo batice. Čekaj. Ili mi... Sad ga blipo. Dobro. I Burazeru... A ne, ti si mi to pričao zapravo u Crnoj Gori. To nije bilo u Crnoj Gori, bilo je u BG. Jedene, jebao sam i u Crnoj Gori. Brate, ali niko ne bi verovalo da svoje priče tače. Sve što mi pričamo je stvarno realno. Nema zašto lažemo to. Burazeru, lik koji igra kanter, mali Hofa, 0-3 lik sa Blej i ja kažem, hoćete na Bleju neko i ono kao, ajde. I mi dolazimo na gajbu, sedamo na gajbu, ono, ja ono, normalno, samo da ima da se pije, ono, razumeš? Cirkamo i ta riba je u fazonu, hoće se jebe sa svima, kurem ti se. Pa da. I ono, peckate sa ono, jel imaš ono, 100 e? Kao, haha, kao kad bi imao 100 evra, kako bi bilo, kao, dobro, znaš. Ono. Razumeš, stvarno, brat. Kunem, ne. Ali morate ovo da blupovate sve, Bore, za jebaće. Ne, ne, ime ćemo blipovati. Evo će stvarno stoje ili faktura? Ne, ne, jebaće se iza džabe, nego okay. Ono... Ali da, ako riba daš. Riba ti daje ideje, ako si lud, brate, da prihvatiš, da ne, razumiješ. Da ne, da. I ona tu s njim se vaćari, ovo ono, ja u šoku. Gledam, ali... Mislim, meni su gadne te ribe koje su prepumpane i to... A i prekucane. Nije mi to... Voliš te. A nije pregažene. Ja sam jebo ribu 100 kila i bilo mi je bomba, ono, dok nisam skontao da ne mogu svršiti, jer ono, ne osjećam se u njoj, razumeš? Ono. Plivaš. Ti zapravo ga stavi u pupak, okej. Okay. Ne, nego jebe mi je u pičku, Buraz, ali ništa se ne dešava. Majke mi, brate. Na nogu smo gadni, brate, mnogo smo gadni. Ja idem da spam, ja kažem, izvini, odo da legnem i stavim ono ruku na glavu da zna da sigurno spavam, razumeš?
Dobro, i šta bilo sa... Ne, to veće nije bilo ništa. Mi smo je tu, ono, tovarili, ja je zajebavao, ono, klasika, trolojem je, ono, da je retardirana riba i to. Delić omovanje. I mi se zapratili tu, bolest, i ja idem u Crnu Goru, i riba kao, e, ja sam u Crnoj Gori. I rekao, majke, ti kao ćeš da baneš u izlazak, kao, ajde. I ono, jedan klub, ono, drži naš drugar. Ja svako večer tu, brate, blejim, ono, imam separe i to. Riba blej sa mnom i sad, pošto je poznata riba, seda sa mnom, ja ono, najretardiraniji lik ikad, ono, debeli delić, razumeš, ono, blej s njom. I ono, svi koji su u klubu, su fazonu buraz. Da li je uradno? Jel ovo za jebancija neka, razumeš? Možda snimaju. I riba buraz, ono, mi blejimo, cirkamo ovo, ono, i ono, kajmo kuđe, rekao, nećemo. I on me vata za kurac, buraz, ono, ne zna kako ga je našla. I ja u fazonu, ono, to... A ne, brate, ne. Stani, bre, jebate, moram prvo popijem ovo što sam naručio, razumeš? Cirkamo tu, igraj. Znači, ja sam to već zvao dve ribe. Oni su došli tu gdje sam ih ja zvao. Nego kad su oni došli, kad ja sedim pored te persone, te ribe su fazonu, ono, vređanje intelekta, ono, krste se i odlaze, ono, u crkvu, ne gajbi, nego u crkvu, kunem. I ona mi je tu sjebala, brate, ono, dve, tri kombine, sigurno, zbog te večeri, kapiraš. I borazeru, ono, blej večer, ovo, ono, ja izlazim, nje nema. Ti smorio, brate. Moram da skinem bradu sad, brate. Skini, skini. A ostala ti ova crna. Ne, ne, sad sam se iznervirao. I nje nema, kao je rekao, jebem li ti mamu kurvinsku, ono, da sam tri ribe propustio zbog toga, sad nećeš da mi odeš, pa da si... Ja je lociram, krsta mi, ono, kilometar i po, ono, gore na brdo, riba se penja, ono. I okrećem pod sprint da je jurim, kunem ti se. Dolazim do nje, ajmo do mene kući, ajde, kao, sve full, ovo, ono, došli do mene gajbi, ti nastavi dalje, brate. Vidi, buraz, samo je bila voštelica ti... Jones maksimala. I on ulazi i kao, e, braćo, čao, kao, ovo je moja drugarica. Mi kao, šta li kradi? I on kao, a, brate, ne, samo bi kao došlo malo, kao... Ne, nego, ja imam jednog drugara, nebitno ko je, koji u fazonu da je lizanje bulje, ono, do jaja. Svi znamo ko je, buraz. Ja isto, mislim to. Ono, ja sam bio tu u fazonu prepaljen, sve fuli riba, kreće mi liže bulju, ono, prvi put u životu. Jesi obrio bulju? Da. Znači, da dlaka u bolje. Da. Nego, znaš što sam sigurno u tripu? Jer je ona profi u tom svom poslu, kapiraš. Dobro, biznis, brate. I čim je ona forsirala biznis, to da mi liže dupe, to sigurno znači da je moj kurac ono bez veze. Verovatno, realno. Možda imaš bulju do jaja. Ja, burazer, ona leži ispred mene u krevetu, ima kurac i ona bira svesno da izbegne taj kurac i da ode da mi liže dupe, burazer. Koje možda čak i ono, razumeš što ti je rekao. U problemu. Smeđi Janović. Crvena monetizacija na klipu 1/1. Brate, ja mislim da je ovo, brate, najgadnija epizoda ikad, brate. E, se pratite još? Vas dvoje. Nas. Ulazim u novu godinu sveži, brate, i izlizani, brate. Znači... Nije, ali nije toliko loše, majke mi, okej je stvar. Pa nije loše, brate, niko nije rekao da je loše, brate. Mada... Vaj, voli to. A nije da volim, brate, nego nešto je fora. Malo te to čini onako, osjećaš se malo gej, ali... Brate, imaš prostatu i to je sasvim logična stvar. Brate, to ti je isto osjetljiv deo tela, brate, kao i vičgle, razumeš? Ali nije... Ti što dublje ideš, to je veći problem, brate, razumeš? Ne mora duboko, samo... Borazira, ti ono, neke nepotrebne teme, ono... Pa ti si počeo pričaš o lizanju bulje. Ja, bura, se budim ujutru, blej, ta riba pored mene, ono... Ja se ni ne... Razumeš, ono, probudio si... Naravno sad... se ne zvećaš, imaš rupe, ne znaš šta se kada desi. Jo, faz, ono, u, bura, šta je ovo, ono, šta će sada, razumeš? A, u, bura, si smeđi jezik. Nisi valjda lizala dupe. Ti imaš sreće što si lep, brat, ti ne bi jebao nikada, nisi toko lep. I ovaj, i riba tu ima onaj parfem, znaš šta piše na parfemu, ono, to se sjećam baš, ono, baš ono full NPC parfem, ono, klasik perfume 100%, ono, znaš, i riba mi je ostavila to, ostavila mi je Herbalife vizitku. Čekaj. Ne, majke mi, kod da je troll? Ne, Deliću lažeš, brate, nema šanse. Ne, kod da je troll? Mnogo, ono, ne, nego, sečeš priče. Ne, brim s ribom koji je jebalo, ono, minimum 1500 ljudi, razumiješ? Brate.
Jesi sa kondomom? A? Nećem se. Posle Panković lud, Buraz, ne sjeća se lik ničeg, molim vas, slušajte ovo. Mi je jebalo bar 1500 ljudi i ona meni dolazi, ajde nekom drugom nego, meni kaže, volim te, Buraz. Ja sam... Buraz, ne, ja te... ne, brate, laže, ne. Laže, ljudi, da date, deliš trole, a laže sve što priča. Vidim u pogledu. Ne, čekaj, sve mi izpričaj za vizitku. Izpričaj mi samo, on odlazi iz gajbe i ti gledaš te ostalo na gajbi. Ne, Buraz, da me voli kao da to treba da funkcioniše, ono... Da se ide dalje. Šta da dalje? Ja sam šokiran. Ja imam, brate, ortak mi ostavio gajbu u Crnoj Gori. Na slikama. Naša je bila gajba. Ne smijem da kao. Ono, ne smijem. Avioni, kamioni. Ja ulazim u Burazeru, blej, ono, toster, veće šolje i to nema ni dasku. Ono, razumeš i ono, pakao. I ono, imam dva kreveta spojena i rupa ono dole. Ja slučajno pogledam ispod rupe, blej, ono, kurim ti se parafem, onaj, brate, na staklu ono piše parfem 100%, ono... Miris, kunim ti 100%. Parfum 100%. Ja se vatam za glavu, rekao šta sam ja radio juče, što sam ja ovo sebi dopustio. Buraz, nisi trebao. Ono... Dobro, jesi se testirao posle toga? Nisam. Jesi... Si kad ponovo nešto imao s njom? Nisam. Ali nešto slagati da nisam planirao. Dobro, pa dobro. Čekaj, ti izlaziš u gajbu, vidiš Herbalife karticu i fazonu si, a čekaj da se javim. Jer riba je ostavila stvari koje su dokazi da sam ja tu nešto uradio. Ali su toliko jezive stvari da je mene sramote da uslikam i da kažem, evo, kao da ne mislite da lažem. Razumeš mi? Možda je bolje da ljudi misli da lažemo u tim nekim momentima. Ne, ja lažem sve, mnogo lakše tako. A čekaj, je li bila kao, digao si noge, kapiraš, ili je bilo kao lego si onako na dogi? Nije, ono uzme karu, kao puši ovo ono i kao... I on se spusti dole. I ono uradi ga na ninja, razumiješ? Da, da, da. Da, da, da. Bungee jump, drži se, bungee jump. Brate. Pa dobro, to je najjači move, brad. Jebik. Ninja ratnik. Inako, meni svaki put kad sam imao sveks je bilo fenomenalno, kako god da je riba. Neki pozorno, ja sam samo sjećan što sam deo ovoga. Sjećaš kad si u Ganu zglob na Brodarcu? Da. Sjećam se toga pre neki dan. Idete, brate. A kako se ti sjećaš toga? To me zanima. Jebi ga. Ne možeš, brate, se napije, misli da ga neko juri. Bežu. Ne, ne, nego bio sam ispred Brodarca u 6 ujutru i Burazer, ono, Brodarac, klasično krimi story. Najgori ono. Brodarac, brate, ja sam to imao fizičko. Krimi story i Burazer, ja ispred i zaliči se neki auto, ono, kilometar od nas, pun gas ka nama. Ja mislim da je policija da hoće da me ubiju. Random. Ja krećem sprint, a to je tipa 2 dana pre nego što treba da idem u Cirih, ono, na 10 dana. Ja se zalićem i ispred Brodarca Blade Security, ja se saplićem, istežem ligamente, uništavam ih totalno i padam na security, a Burazero i ono... Znaš kako sam pao njega ovako? I ustajem i kao... Molim vas, izvinite, ne znam čovjeka, razumeš ono. Izvinite, molim vas, i on se čovjek krsti kao, aj uđi, kao... Pa zvonu, nije se desilo ništa, razumeš. Da ulazim, ne mogu hodam na nogu. Sad priču u mikrofon. Halo? Ne mogu da hodam, a što ti si ti pomenuo to? Sipam u piće, brat. Ne, setio sam se tog random, sad kad pričaš ove priče za bolje špič. I ostalo, uff. Samo klemo. A koja ti je neka najluđa priča koju imaš sa bakom, recimo, ili čodom? Šta s bakom? Neka čodom, najluđa priča. Pa imam luđa priča bez njih, ono, još ono, normalci. Istina, daj čašu. Pa jesi ikad njih nešto u, što si ti imao uvuk od njih? A? Jesi, ne, čezor, jesi nekad njih uvuk od nešto svoje? Svi može. Razmišljam što sam radio s čodom. Dobro. Znaš te fora što kad sam s čodom, više njega, ono... Smaram i udaram i ovo i ono i on to ne voli. Hm. Čao da je fazonu, mogu sve Buraz, ali izdelit ću, ne mogu da ispratim taj tempo. Lik je toliko jak party manek, ja ne mogu ovo sam. Ne, ne, gledaj, gledaj, jedna priča, nebitno šta, mi, ja na svadbi, porodična ona priča, 5 sati ja mrtav pijan, mrtav. Tad sam bio tipo ono, pred kaj srednje ovo ono, ja mrtav pijan, uskoro se završava svadba, mene zove Čoda Burazeru, ajmo na Rastin koncert. Ja znam ovu priču, ovo je stara priča baš. Imam još jedan story time ono za Bakan Tube kad sam bio kod onog lika, kod Leve Stanković na slavu. Jau, to moramo sledeće. I? Razjeru. Na Rastin koncert. Čoda me, ne, Čoda me zove na Rastin koncert, ja dolazim u košulji, ovo ono. Čoda, bili s kim je bilo, ne znam,
s nekim ortakom, nebitno. Ja dolazim tu, brate, ja mrtav pijan došao. Pijemo piva tu, ovo, ono, ja od piva, ja da popijem pet piva, onih točenih, ja sam mrtav pijan, kurim ti se, ono. Viski mogu popijem flašu, ali pivo pet maks. Mi se tu ubijamo, full. Dolaze neke tri devojke koje nisu iz Srbije, slikaju se sa čodom, ovo, ono, i mi kao, ajde, hoćete s nama da jedete, ovo, ono, nisu bile, ono, deca, razumeš? I idemo, ovaj, kako se zove, da jedemo s njima, i ja dolazim u čodi ovako. Čoda, molim te samo jednu stvar u životu. Da sad kad mi budiš naručio haš, šta naručim? A što je Crnogorac, Bore Šapuće, ono gluposti? Da koncentrišeš me, ja sam zaboravio skroz priču. Ja sam krivi. Lik trola je sve, Boraz. I ovaj, ja kažem čodi, čoda, molim te, najviše, ali ja, nije sprnja da ti sad pričam glupost. Ja sam ga zamolio Bogovski da ali mi... Ali pre toga, znači, lik samo voli da trola i da pravi neprete situacije kad ne treba, okej? Okay? Ja. Da, i stvarno se napraviš sprnju i kažeš mu da te Lera zove. Nisam, ja sam stvarno bio mrtav pijan i bio sam u fosonu, ako mi staviš povrće sad u puljeni batak, Borazeru, ja bi te ubio od batak. A to nije bilo sprnja? Ti si bio mrtav ozbiljno? Ja ga molim, Borazeru, ono, u klečećem položaju sa onom molitvom, ja molim da mi ne stavi povrće u puljeni batak. I stiže mi puljeni batak, te tri ribe tu i on, ja zagrizam, ono, lepinju i zagrizam paradajz, Borazeru, a ja paradajz mrzim. Vidi se, brat. Borazeru, ono, ne znam se mi ovako, ja kažem, Boraz, ti si retardiran, ja ne znam što ste tebe pravili uopšte. Treba te ubiti, ono. Borazeru, krećem da ga prozivam na ono, prebačaj full, ono, baš neprijatno, razumeš? I lik u fazonu, druže, ono, okay, izvini, izvini, sve ono što ste ti stavio paradajz u punjeni batak, ono, neće se ponoviti, ja rekao, ti misliš da sam ja retard, šta, kao, ti misli izvinjavaš, šta misli izvinjavaš što nisi odmah, kao, sklonio taj paradajz, krećem da ga prozivam, i batica ustaje i kaže, ti si dečko, ono, retardirana i čao, i odlazi gajbi. Ja sedam s ove tri ribe, ne znam šta da radim, ono, glupo mi, razumeš, ono, držim onaj punjeni batak u ruci, sad otišao gajbi, ja lik u 19. mi u kaldu, tamo u 22. Znači, živimo od zgrada do zgrade. Zgrada preko pola zgrade, pokon. I lik otišao, ja čekam da se vrati, nema ga. Ja stavljam batak i krećem da tražim čodu. I nestajem i ja. Ove tri ribe, koje su u fazonu, da su mi to scenirali da bi ih, ono, zamisli to. Odjebali, razumiješ? Ne mogu da misljela... veruješ što se dešava, Boraz. Ja ribe su mislili da su oni tada ih odjebu i kao paradajz da bi otišli. Ne znam da gledajte moje lajvoje. Znaš ti koliko sam je njega ispisao što mi je stavio dva paradajza u pljesnicu? I živo i mrtvo, kunem ti se, ono. Lik je otišao gajbi, koliko mu je bilo neprijedno. No paradajz. Ja ga jurim i tražim ga i nađem ga i kao molim te čuda, izvini. Ja sam retard pijan i ovo, ono. Bolest, znači bolest. Šta sam rekao, će ispričam? To je najbolje rođen. Jo, rođen Le Stanković posle Balkan Tube Festa, ali tako bilo? Posle je bilo? Da. Znači, svaki Balkan Tube Fest, Čoda i Baka snimaju klipove, ono, prepoznati, full sve. Idemo u četvor uvek na Balkan Tube Fest. Čoda, Baka, ja i jedan Miloš iz Asusa, koji je, ono, direktor tu, ovo, ono. Ja sam, ono, igrao LOL, koučovo LOL, ono, nisam se bavio, kapiraš, klipovima, streamovima i to, nego ja dođem tamo, imam svoju platu, ja odem tamo da se napijem ko svinja, ono, da napravim cirkus i to je to. Kako je to bilo, 18? Ne, ne, i ono, mi smo izlazili, tu izlazili, ja nju upoznam. A fore što je Sara Stanković, njena Šveca rođena, išla sa mnom u srednju, u 10. gimnaziju, ona je bila, ono, na francuskom nekom jeziku, ono. I mene zovu sa Čodom ili ne znam s kim, kao večeras imamo rođendan, Balkan Tube Space, to ono, kancelarija Buraz iznad Kneza, ono, drkanje sve, da, ono, da. Ne veruješ šta se ima gore. A ja pre toga Bativiti. Basiviti. Šta si mi sipao? Basiviti, neki showcase, nešto, ono, rap, ovo, ono, ja popio 10 piva. Ali kažem ti da ja od piva 3-4 sam već, ono, mrtav. Izvinjavam se. Čemu taj pogled ljubi, bro? Šalim se. I? A znaš što me nervira? Što ovi šapuću, a i ovde šapuću isto, Borez, ono? K'o da nas ugovarate svi, ja i mršu. Ugovarat, vi kako si debeo. Pa jesam, i? Ništa, ništa. I Borazeru, mi dolazimo tu.
ja popio 10 piva, ja sam pijan ko zvono. Balkan Tube Space, ono mesto ko, ovo sad, mislim, gledaj, zbog ovih svetala i to izgleda kao profi, ono, tamo, evo, znaš ti, ono, sve fencerica, kulturica, ovo, ono, svi ljudi koji bleju tamo su, ono, dobri, ja, ono, retard. Ful, ko je bleo to, jesi ti bio na Dobrovljanu? Mislim da jesam, to je bilo, mislim su bili... Bila je Anastasija Grujić, to se sjećam sigurno. Vlada. Ona i Vlada, ona i Fashion. Andrija i ovo, bila je cijela ta ekipa. Ono neke... Brate, to, zašto to? I brate, ja dolazim i kao šta može se pije ovdje, šta ima? I oni kao pa kao šta bih hteo? Ja rekao, jel ima viski neki? I oni kao, ne, ima Jäger. Ili ono gorki, kako se zove to već, nebitno. I ja rekao, stvarno? I oni kao da, i kao daj donesi flašu nama ovdje. I batica nam donosi flašu, mi tu krećemo, pijemo taj street fashion. Ja. Prekid. Ja dolazim, Anastasija Grujić, ono, devojka, kulturna, normalna. Ja je muvam tu nešto, ono, ja burazeru, ono, na 10 piva i na 15 jegera, ovako, i dolazim. Ja krećem da je muvam, riba se zgranula, ono, znaš, on kad se riba udaljava od tebe ovako, ono, kao... Ne, molim te, nemoj. Kao, dobar si dečko, kao, znaš... Ne, a nemoj, brate. Nemoj da mi prilaziš nikad. Molim te, nemoj. Vlada, taj, kao, povraća mi se. Ja vodim toga lika u WC. Nemoj tako, dobar je Vlada. Nemoj tako, brate, ti guraš dva prsta. Blurujte. I buraz, ja mu guram dva prsta u usta da povraća, lik povraća. Se full, tu mene sječe, brate, ono... Kreši ti da povraćaš. Izlazim iz WC-a, krećem da uzimam 100 iz dnevne njihove, da ga bacim u Knez Mihajlovu sa cijelom. Ta demonizacija. Vidi. Čekaj, to je onaj prostor gde je Sky Blue, ono, gore. Da. No, te, sa 100... sedmog sprata na Trg Republike, doli do automobili, razumeš, 100... ljudi hode ulicom. Krenuo sam da bacim 100 na Trg Republike i jedva me zaustave. Andrej, jo, heroj. Ulazim u sobu, šta je bilo? Ulazim u sobu, neka svađa je bila, nešto. Ja kao, šta mi jedete govna, vi imaju staklena vrata, ono, ja prolazim debel kroz staklena vrata, pucaju vrata, ono, staklo pucaju vrata. Vrat. Lik razbija život. I od tada je zabranjeno. U razeru. Su te zabranili tamo. Ja sam napravio tamo njima štetu, ono, jedno... 2000 evra. Soma evra, sigurno. Neću okejem. Tu sam napravio soma evra. Ajde ovom prilikom moment za novu godinu se izvini Anastasiji, brate, da uđemo... Neću lepo. Anastasiji, ono, Anastasija i ja smo dobri prijatelji, sad i ona zna sam se ja to napio. Ali ću se izviniti Leji Stanković. Evo tamo ti kamera. I njenoj sestri, jer sam bacao neke glupe komentare kad sam se napio izviniti. A iskreno ti se sviđa sad Leja Stanković? Sad? Da. Pa ne. Bi bio s njom? Pa ne bi. Ali bi je Karo? Da. A kad? Pa ne bi je Karo, jer... Jer bura za riba bila sa Andrijom Jo i onda meni takva riba bila... ne može da bude riba. Leja Stanković bila sa Andrijom Jo. Da. U vezi. Borazi su se ljubili po nekim spotovima. A to za internet, ja mislim samo, ili? Da, druže, što meni ne dovedeš Leo Stanković i ljubim za internet. Čereši. Ništa, Leo, ako možete... Leo... Ako budiš tela, delić ovog čoveka. Ćao, Leo. Ćao. Ima super priča koju bih volao da ispričaš delimično, koliko budeš mogao. Zapravo, kada smo išli, bio je Jumbusom event u Zagrebu, kad je bio KSI. Dobro. Sećaš toga? Pa kad nam je Nika sređivala klub, onu operu koja više ne postoji. Koja se havarija tu dešavala. Kad sam maltetirao ono decu, ono, Goldenita i Rajketa da piju. Ono, vuko ih za ruke, ono, stavio ih u separe da se napiju. Ono, ubio ih, brate, nismo ga da stoje ljudi. Mi u klubu, sredi nam Nika neki... Znači se najću tu, što je Nika nas dovela u taj klub. I sredila nam brda flaša. Ona je sredila više separeja, koliko sam je čuo. Sve sredila. I ona je sredila 2-3 separeja i čekaj, bilo klub... je mnogo besplatnih flaša. Brate, klub je izgledao ovako, bukvalno kao opere. Izgledalo, dole su stolovi i gore su separeji na spratu, koji gledaju na binu. I mi smo gori sve do jaja i djelic mi ne kaže... Znači se najveće, što je ona kao to nama sredila i u fazonu kao laganiste i mi smo tu popili Boga Oca i jedini problem je bio što kad je došao račun, oni su zapravo to njoj sve naplatili, razumiješ, i to je ona morala platiti, a mi bili u fazonu. Nije, on je rešio to sve, nije bilo tako. Rešio nam sve to. Kad? Posle, odmah. Ti si se borio to večer, logično, ali šta se zapravo desilo? A što ti braniš sad nju, ne razumijem. Ja samo znam da kad smo mi bili u Zagrebu na onom KSI eventu, da je event bio prebrutalan i da smo otišli posle na, uveče na žurku
Kaže Nika, a imate separe, to je naš separe. I sad, nisu svi bili u separe. I on vata Goldenita, koga beš, Rajketa, Urketa, nekog si vato. Ne, ono u decu i napije se mi, da. I brate stiže, kaže on, hoćete flaše votke? On kao daj čivas. Donesu oni čivas, onu granatu, onu bazuku. Ne, meni je donao, meni je klinac donao koji je fan. I ono, buržuj veliki je donao petolitarku čivasa kao donaciju u izlasku. Donacija. Ovo je za tebe, Borazir je rekao, donacija. Me spadači, on kao, ne, Borazir, ovo je za tebe. Ja ga izgrlio ko majku. I brate, i lik nosi na ramenu ono sve i ovako doliva ljudima pića i sve je uništio. Niko se sutra nije pojavio na event, kasneni su na panele, kasneni se i pitaju ko je kriv, niko ne zna ko je kriv, Delice budi kaže, jebi ga kao kidara, ne znaju da piju. Lik si jebao ceo događaj. Ne, ja sam stvarno išao tamo i trovao ljudi, ono. Je ti trip kao upodnosi KSI u tom momentu i to je sam kao pre... A koji trip, druži, ja ne znam ko je KSI, ja znam ko je Dragana Mirković, razumeš? I ono, popio sam flašu i po... Ono, popio sam flašu i po Jacka i ostala mi je pola. A zamisli čovjek, izvini. Ne, ostala mi je pola flaše. Ja je nosim u sobu. I prolazim kroz hotelsku sobu i bledi Cale Official. I ja ga vidim. I ja razmišljam da li da ga gađam flašom u glavu. Ono, Jack verovatno neće pući. Ali postoji šansa. Ja kad bi pogodio tog lika u glavu, bio bi u fazonu do jaja, razumeš? Spičio sam ga, ali kad bi mi pukla flaša... Šta da pijem? Povredio bi se full. Ali Cale Official ima... Ali si ti čuo što on rekao? Cale je dobar lik. A zamisli ti KSI dolazi. Cale ima isti broj followera ko baka, brad. Ta cijela ekipa je mene otpratila. Andrija, Jo, Cale Official, Ana... Što? Ne, Ana. Lea Stanković. Lik im bacao stol iz kancelarije. Nije, pa prema njima sam bio jeziv, ali nije kao da ih ono maltretiram. Dobro, znači, oni su malo pristili. Ako si peder ili ako si retardiran, ono, nema veze, kapiraš, ali ako mi... Dobro, nema veze. Ako si loš čovjek, onda jebi. Ali ako ja, brate, blej mamoran tu i ti mi dođeš kod Cale Official, ono kao... Ja, pa ja sam danas slučajno, pa ja... Ispred mene, Boris, ja mamoran, ono. Kaj ga nisam šutnu u glavu, razumijem. A dobro je, možda on bio pijan, kakav vez ima, šta? Ali ne, ali si ti čuo on šta je ovo sad rekao? Ti ga pitaš, a šta KSI, jel ti trip u tom momentu? Zamisli 2018. Svi ti ljudi dolaze u Zagreb samo zbog KSI-a. Delić kaže, koji KSI, ja litra i po Jacka? Ja sam bukvalno odišao jer mi je ovaj lik iz Asusa rekao da možemo da budemo pijani u kafani ono dva dana. Ja nisam izbacio nikakvu... A si se rukovao sa KSI-om, si ga upoznao? Da, imam sliku s njim. Svi su se upoznali s KSI-om. Šta je rekao? Kakav lik? Ja sećam, baka je bio u fazonu, aj brate, imam ideju, a to niko nije znao iz organizacije, da se popne na binu, sećaš se toga, da snimi Smash or Pass, Balkanski edition, sa balkanskim youtuberkama, sa KSI-om. I niko nije imao muda, ovaj je bio pijen, čo da se usro, kao ovo ono, ja kažem, ja ću te snimam. Ja ga snimam. Penjamo se na binu i baka ulazi na sred bine. I niko ništa ne možemo kaže, ali baka prase. I sreći Ricky Challenge s njim, ono, na engleskom i ovi koje. I, ono, i on ga pita, brate, snimamo Smash or Pass. Ulazi random, se penjamo na binu. Niko I nam ne da. Pokazujemo, ono, mi na foru... naše youtuberke i snimaju Smash or Pass full. I to su stavili posle edit. Ja ga snimam i obezbeđenje koje može. I niko nije znao šta se dešava. I tek posle svoj iz produkcije bili fazuno, aj, pustite ga. I on se penje i mi ga snimamo i on snima Smash or Pass balkanske šta god influencerke edition i on priča koga će kara, koga ne. Znaš kakav legendaran klip, Buras. To je mi znači izbacio taj vlog, ne znam li izbacio. Ja, to je KSI, ja ne znam koja je Liga, Buras. Kako nisi znao koja je KSI, Buras? Kulem ti se. Lig Blaine na bot lane. Čofi je snima ono s njim legendaran onaj video, brate. To je do jaja, brate, iskreno. On je on opasan faco i sve to, ali ono, Buras, ja sam tad bio u fazonu. Gde da se napijem, ono, ko svinja. Zamisli koliko je on zapravo napredao od tad, brate, koliko je lik svetski, ono... Ja, tad je već bio... Ono, ne, bio je ogroman, ali sad, buraz, nema ko ne znam. On je od tad napredao svetski, ko baka, ko kod nas na Balkanu, realno. Da, realno. Kesa. Kako si ti glava? Idemo na Zrče sad. Ne. Što? Pa, Borazir, mi prvo večer kad smo došli. Ja sam htio da snimam video, kao vlog, ovo, ono. Važi. Mi smo ušli, došao je konobar, ja sam mu rekao tri viskija i tipa ono dve kole ovo ono, i Boja Zlik mi je naplatio 700 kuna. Koliko je to para? 100 evra skoro. 100. Malo manje od 100 evra. Cringe. Znači lik mi ono zavalio šamarčinu, ali prekoračeno. Ja sam snimio vlog i nisam ga nikad objavio. I Bora, sutra ustanem, blej mi ona riba s detetom, ono ja ne znam da riba ima dete, ja jebo juče i ono... Tata? Deliću će da me vodiš u školu.
Ne, nego, Boraz, jebao sam ribu u pet ujutru i glupo mi da joj kažem, ajdi kući, ono, razumeš? Ona je došla, bre, iz drugog grada. Nije ona tamo, nije ona ni došla za event. Ja bi mogao da imaš dete, Deliću. Znači, u kom pet... smislu? U smislu da imaš dete kao... I da kao postoješ ćale, da, recimo, ukoliko ti imaš godina sad? 27. I mogu sa 30 da imaš dete. I kao, brate, malo imam dete ovo, ono. Ženu ovo, ono. Pa ne bi volio da imam malo dete, da sam siguran za njega, ono. Pa nije dete, ono kao malo free trial, brate. Napraviš dete pa ga zauvijek. Ne, naravno, imaš dete, nego kao malo da uđe u taj trip, polako, malo pa malo. Free trial dete. Ne verujem da bi moje dete ono ispalo kako treba. Što? Bog svega, ono. Zdravlje, ono, mentalitet, sve, ono. Pa ako nađeš dobru majku. Misliš da ako se ne bi sad možda malo očistio, skinuo s alkohola i tako dalje, da ti se ne bi genetski materijal ono obnovio i tako dalje? Genetski materijal, gdje si to naučio? Svetlo. Opali ga. Ajde dođi, samo gore smrti, ajde. Daj mi smirno fa. Ugasio ili... Ne došli? Što ti pokažem šta mi je jedna devojka u Crnoj Gori pokazao. Mene ti influenceri to znaju preko baki, to kao smiješan lik, debeo, ružan, to si ti priča, to se sjećam. Šta si priča? Ali ono, šta sam stvarno najbolesnija batica ono, za izlazak ikad. To sve vodka. Rada. To jeste istina, stvarno. To sve vodka. Cringe. Tako da ljudi, ako hoćete ono, neke bolesne priče, ono, samo sa mnom, verujte. Koliko dugo snimamo, ljudi? Sati 20. Šta me šutiraš se? Ne, nego Ljubavi, hoću da ti pitam jedno pitanje, jedno malo slatko pitanje. Na Boris, mogu ja tebe da pitam nešto? Može. Aj ti nas pita nešto. Znaš šta me pitao Plazijabat? Kaže, ali pre, nismo to stavili u podcast, ali pre podcasta kaže, realno, brate, to kad će ti ja furaš tu frizuru više, evo te. Kao razumijem ja sve to kao i fora to, ali brate. Ali Boraziru, ja blim veče s tobom, dolaze neke ribe, ono, na blejo. Znaš ono što smo pravili kao ispred kuće, ono, kad stoje svi, ono, nije bila bleja zatvorena, nego dolaze ljudi random, ono, blej nas 30 ispred kuće na Zrću. O, dobro. Brat. Se sjećaš to? Da, pa to je isto veče kad Jadri pogodio ledom ribu. Dolaze ribe, ono, neke, mi ne znamo dakle su, ono... Brate, šta? Brate, doveo sam 8 riba dobrih, brate. Znaš ko je tu sjebao? Ko je rekao da nisi dobro ribe? Čodek si sjebao to veče. Da. I Buras, blej 20 riba. I riba iz ono Osijeka ili Rijeke ili nešto, ono, gleda njega, ono, kako je dobar, ono, tu se oni muvaju kurac palac. No, one gajbi, no one kući ili kod nas u gledu? Ne, kod nas. Ispred kuće. Ali, to je one kuće, ali u glampingu. Ne glamping, ona velika tamo, vila. Kuća tamo, gdje smo se izbacili, pričali smo tu priču. Aha, od ja Buras, posle toga idem, ono, živim svoj život, jebem, ono, neke gabore, ovo, ono. I vraćam se kući, nalazim na mog burazera. Koji je uvijek tu? Mi se vraćamo i gledamo kroz pozor i ti Buraz jebao najgoru ribu. Ne u rezortu, nego na planeti. Ja se ne sjećam koja je riba. Da nije ona crnkinja. Znaš koja je? A, crnkinja je zdravlje. Ne. Ne, čekaj bro. Mogu da ti ukucam koja je? Može, ukucaj nam da vidimo. Mogu da i tebi ću pokažem. Pa reći ti ja dao sam joj karavelnicu. A Gajić na krovu što je karavel? Šta ćeš nam reći da si karavelnici? Ja gledam kroz onaj prozor od vrata, ti ovako preko nje, bliži. Čekaj, ajde kuce, molim te. Ajde kuce, čekaj, ajde kuce, molim te. Brat zalego mi je. Dođi vam. A ne, znam ko je. Koja? A, znam. Pa čuo sam te, druže. Što slušaš? Misliš... Koja, bro? A, što si retardiran, bro? A dobro, isteđeš joj, brate, ali... Što je zdravlje Božje. Šta ti hoćeš, brate? Burazor, mi ispred kuće uveč, ono, 11 uveče, Hrvatska, žurka, alkohol, vajbojemo svi, ja u 5 ujutru mrtav, ono, otkinut od svega na svetu, gledam kroz prozor, ovako zagarjeni Burazoru, ti si dobio raka neki tam cigar. Buraz, nešto da lik vošti u bazenu? I znači, mi dolazimo Gajbi, Michael i ja, ne, samo u bazenu ide zezanje, mi kao, ajde da se okrenemo na drugu stranu. Ne. Brate, jel bi ikad kao... Šta? Snimao Sabaton, kao snimao si jedno vreme Sabaton, si radio da, prošle godine, ali tako? Gde si kao ljudi kad doniraju i kad sabuju da produžavaju live i da. To je baš dobro pošlo. Ne, i zaradio sam brda love i došao je moment gde baka koji je ono retardiran lik, razumeš? Što? Ono, ja streamujem i u fazonu sam ide lova i to i ja znam da 15. idemo na Zrće. Ja sam u fazonu, znači, gledaj, svaki dan je meni tipa koliko... par stotina eura, razumeš, svaki minimalno dan. Minimalno 3 glave.
ja sam već u fazonu krećem donatorima da šaljem, nemojte da ste mi donirali noge ću vam polomiti, ono. Hoću da idem na more svoje, jebe mi se za pare, razumeš? Kriči tu da se stopira, ono, da se prave one bure pred more, ovo, ono. Šta smo krenuli na pričama? Za Sabaton. Da, ali vodili baka, smo... Baka more, treba da baka, sidi. Da. Riba neka, Boraz, na TikToku meni iskače, ja reagujem i on kao, pa ovo je kurva, kao... I ovo za ono druže. A ovo, ono... Brate, mi vrtimo slike na TikToku. Neka riba, baka u fazonu podala ova kurva, kao volio puši kurac, ovo, ono. I po razviru ja vrištim, mene boli i ono, jaje full, ono, razumiš, meni ono, bokserom glavu slomili. Ono, bio sam u situacijama, ono, nože me sekli, razumeš, ono, boli me kurac. Nego baka priča, ono, boleština. I ja streamujem Sabaton ovako, evo, kad već imamo ovaj mikrofon. Znači, ono, 3 AM, meni 7. dan, ono, gledaju me ljudi kako... Pišam, kenjam, jedem spanać, ono, razumeš? Kako si dugo bio na Sabatonu? 7 dana, 10? Za 2 nedelje sam napravio 5000. To je bilo baš jako. Ja igram i... Isprozivali tu neku ribu i sad se ispostavi... Ta riba jeste Indianas full, razumeš? Znači, Bakati je lik koji će da isproziva nekoga, ali neće nikad da isproziva nekog koji je... Razumeš, ono, pošten i čist. Razumeš, znači, ako si ti riba kurva, ispadneš kurva... ovako, ovo, ono, i on to zna, njega boli jaja, razumeš, ono, i se kurva mršu pičku materiju. I lik tu odreaguje nešto i ispostavi se da je ta likuša za koju on rekao šta već, ono, sestričina od nekog kriminalca full, ono, razumeš. Havar, to ga sećam, to je bilo Havar. I Borazer, ono, ja streamujem, kapiraš, niđe veze o toj temi. I on, ha, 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 kao, ajde, ko pogodi, ja ću mu reći. I mali neki, random pogodi on kao pogodio si evo ti kao naš. Ne, to je bilo havarija priča. Ali ispričaj kako je bio, kako je bio live. Ne, ti ne razumeš to, Borazeru. Ja sam 7. dan live. Toga, da. Ja sam 7. dan live. Kad legneš da spavaš, i gledaju ti ljudi, gledaju me soma ljudi. Mene su gledala soma ljudi jer su čekali da ja izvadim kurac ili dupe, nešto ono, dok spavam. Kapiraš, ono, dok spavaš, ne znaš šta radiš. Borazeru, ja taj 9. dan, kad je on ispustio to za to ribu, 7. je šta već, kad ću me zovu kriminalci na telefon, ono, da mi prete. Ja, Boraz, kao, imam poziv, izvinite, molim vas, mutujem se, kao, laganica, ono, igram Minecraft, Boraz. Likovi na telefon, kao, ću da vas pobijem, ovo, ono, razumeš, ono, bolestina. To ste sredili, to ste sredili. Imaju mrtvi Sabaton na trovu, ono, igram Minecraft, Boraz, i ono, lik mi na telefonu priča će me, ono, ispustiti. A to je bilo miskomunikacija, sećam se toga, to što nije bilo tako kao što je ispolo, ali to ste sve ispeglili. Nije bilo miskomunikacija, nego je ta riba stvarno kurva, ali je u rodbinskim odnosima, ono, da... Razumeš, ne može baš da kažeš. Ne može baš svejedno. Nego što sam te pitao za Sabaton? Ti bilo teško da radiš Sabaton? Nije. Kao ljudi sabuju, Guk, znam da Guk prehine live, pa upali ujutru, misli kao da ga restartuje, a da si pa, ti... Pa ste, Legina spava. A? Legina spava, ne prekine ga on. Da, ujutru kad ustane prekine i upali novi. Ne, on streama cijelo vreme, samo dok spava, pusti svoje stare klipove. Da, ja sam snimao i ono, meni je fora bila, ja sam bio ubeđen da ja dok spavam, da ću jednom da skinem čega, ono, slučajno, razumiš. A to je koliko malo... dugo je trajalo to? Ali izgubio bi kanal. Da. A 2 nedelje je trajalo i ono, nije ti sve jedno, razumiješ? Ja sam u trenerici spao svaki dan. Pa misliš da ćeš da skineš bulju, ode ti ceo kanal, ode ti sve pare. I opet rođe Sabaton. Ali ja mislim da skinem gaći da mi ne bi videli kurac. Ma nije, da ti se vidi bulje, ne bi ti skinio. A jel bi, ma gdje ne bi, jel bi sad urađen Sabaton sad u januaru možda, posle nove godine? Pa planiram, da. Stvarno? Koliko dugo? Mislim, kao, koliko misliš da možda izdržiš? Mogu ko hoćeš, nego ti kažem ono... Guk je izdržao nešto dugo, koliko je dugo, koliko je Guk izdržao? Ostalo je 3 dana, idemo na Zrće, ono, kad smo išli sad ovo. Idemo mi svi i kao, ja mogu da dobijem 500 evra više, ali sam u fazonu Borez hoću da odem na more sa ortacima, da pravimo cirku, završimo, jebe mi se za 500 više, razumeš? Ja sam bukvalno ono, batalio Sabaton, ja sam, što kao nije pravilo, ti kad radiš Sabaton, cijela pojenta je da ako će ljudi već da ti daju pare, da koliko ti daju, da ne možeš ti da jedeš gomena sada, razumeš, kao neću više. I u razvoru ja sam došao i rekao ovim glavnim donatorima 5 dana pre, kao li ne smete više donirati, ne računavam donacije uopšte. I uradio sam to leto i otišli smo na mora, ono, razumeš, ono, mogao sam da uzem još 10-15 hiljada evra. Ja kad sam god ušao, Ante baca
To jest da ne kažemo možda ime. Kako se on zvao? Ante, da, mane, on je car najviše. Mislim, ja smijemo i kažemo. Smijemo kažemo ime, jel? Roko da toalete, polako. Reci mi, kako ti se sviđa cim? Bomba, mislim, meni su vipovi do jaja, pogotovo kad su besplatni. E, a ti cim dobar? A traje dugo, majke mi traje dugo. Znači, meni to traje kratko, ja ne pijem, ne počnem cigare i to. Sve okej, okay, ali nebitno. Znači, evo, sad sam se sjetio jedne priče iz izlaska, koju mogu ispričam. Znači, bili smo u Stefan Braunu. Stefan Braun ti je ono klub, bukvalno, no... Sodom i Gomora. Jer nisi imao gde, razumeš. A nije, nema da kenjaš. Meni, to najče Stefan Braun do ja. Pa i meni, ja znam sve ove njihove, razumeš. I izlazio sam stalno tamo. I tamo mi je top što, kako god sam ja nakaradan i debel, niko tamo te ribe startuju, razumeš. Da, niko te ne osuđuje. To je top. To je top jer ono, imaš baš ono cheat. A ribe izgledaju isto ko ti, realno. Čekaj. Nisu baš toliko ružne. Okay. Šta si ga isprozivio? Isključaj priču, šta je bilo? Burazeru, dve ribe bleje i ono, vidim, znaš ono, vi ste influenceri svi, znači sva drojica. E, ti si influencer. Znaš ono, kad prolaziš i kad vidiš nekog i skontaš da te ono... Da te gleda zbog tebe, da. Da te skenira i da te ono... Da. Da, da, to je cringe, a? Nije cringe, to je ok, okej. Okay. Mene boli u ono, realno, ono... Pa i mene isto. Mislim, smara malo kad te skenira tako pa dođe pa ti ono oduzme pola sata, ali nebitno. A nije, brate, lepo je da ne, li ne, za... Ne, ja ću biti u fazonu, glej, kogod mene gleda i hoće sliku, dobrodošao, ti meni ono... Da. Podržavaš karijeru, ono, daješ mi novac u džep, normalno ću se slikam i da ću ti ispoštojem. Buras. Mi na toj žurci krećemo da pijemo ovo, ono, ludnica, sve full. I te ribe u fazonu kao idemo, pijemo ovo, ono, hoćemo after. Rekao, okej. Okay. Ide se posle na after, razumeš, kod mene. Mi u taksi, ribova se dere, skiči, krešti, ono. Ja ono, već se nerviram, razumeš, lagano, ono. Zna Panjković mene, ja se ne nerviram na stvari, ono, možeš pa šutiš u glavu, neće ti iznervirati. Mi u fazonu važi, brate, kol. Mislim, šutnuću ja tebe i, ono, nastavljamo dalje. Rešli. I riba krešti, ja stižem ispred zgrade, znaš ko je držao stan ovaj naš matori, ja sam u fazonu devojke, izlazimo iz taksija, znači imamo 3 metra do lifta, ulazimo u stan, znači samo dok ne uđemo kući gore, se ponašajte. Kad uđete gore, ono, bacite vatromet, šta god, razumiješ, samo nemojte ulazu. Da. Bacajte vatromet. Neki najče kojem ti se... Boraz, izlazimo iz taksija, ono, ja plaćam taksiju, okrićem se, riba bleje, ono, na podu. I još šta? Riba je ustala iz taksija, krenula kao da se zaleti, ovo ono, i pala na glavu. Ko zaštitar? Ili nešto povredila glavu? Znaš kako je retardirana zgrada, jer ono, zgrada je baš ružna, ono, full, ono, depresivna. I ono, stara zgrada, klasično. I ovo ćeš da uđeš u zgradu, bleje ovde prozor, ono, dnevna soba od lika, Boraz, ono, razumeš, ono, debilski full. I baš zato sam ja njima rekao, samo molim vas, do gore. Normala. Nemojte, ono, boli me kurac, ono, meni komšija da dođe ovo za mene kad se napijem, ono, možda dođe mi kurac, druže, boli me kurčina, razumeš, nego, ono, ble, matorci, ono, 100 godina, samo ajde, dok ulazimo u stan, nemojte. Riba je pala na glavu ispred ulaza. Čekaj, je se saplevao nešto u stepeni? Ne, pala je na glavu. I mi smo, ja sam bio u fazonu, dobro, riba je retardirana, ono, ja sam joj dao savjet, ne može, jebi ga. Ulazim u gore, ima dnevna soba i meni u dnevnoj sobi, to je najveći komp moj za streamovanje, ono, setup i to. I riba ulazi tu i sapliče svoj kabel i pada opet na glavu u dnevnoj sobi, razumiš? Ja sam u fazonu, ono... Sve mi diraj, samo ne monitor. Ne znam što bih rekao. I ja kažem ribi, ono, izvini, molim te, ali ti si brda retardiran, ali kuće, razumiš? I ono kao, molim, ja rekao, nemoj da se uvrediš, molim te, mislim, ono, ja znaš koliko vređam ljudi to. Nego, ono, kad smo izašli iz taksija, rekao sam, molim vas, samo nemojte da pravite buku, ti si pala na glavu. I onda si mi ušao u dnevnu sobu i pala si opet na glavu i onda meni je nesno da si toliko retardirana riba, razumeš? Ti znaš s kim pričaš, me munčino jedna. Meni je Ćale bio u zemunskom klanu, sad ćeš ti da vidiš svoje i ribe istrčava iz sobe. A klinka? Pa mislim klinka, ono, 90 neko, nije ono... Da, klink... nije ono, da, nemaš se od 18-19 godina. Riba istrčava iz sobe, iz kuće, i ono, znaš. U razvoru, ono... Stres.
Pa koji stres me ne boli kurac? Deliću, način. Ja blim s kum koji me je krstio, taj lik ti je posebno, ono, razumeš, ono... Dođe lik s pištojem, on bi bio u fazonu jebi ga, kao... Tako se zadesilo da ja umrem sada, razumeš? I mi gledamo, ono, ne verujemo. Riba nam ispucala. Moj čale je zemunski klan. Najebali ste retardi, jebeni ovo, ono, i riba istrčava iz stana. Ja, ono, sam u fazonu burazeru. Samo sam htio da popijem par piće i ono da legnem da spavam, razumeš, ono. Riba mi je pala tri puta na glavu, mislio sam da ću da je vodim, ono, u urgentni da preživi, razumeš. I onda mi ustaje kao, znaš ti, koji moj čale, mrtav si, majmun i istrči iz kuće, razumeš. Ne. U raceru, ja sedimo, ja i ovaj drug, kum, moj. I smijete se, realno. Ne, moj kum, mislim, vrištenje. I dolazi njena ta drugarica koja je došla sama, zapravo, razumeš, ono. Koje su šanse da ti imaš ribu i kuma i da dođete vas troje na gajbu, ono, nema trik. I dolazi ta njena drugarica kao, šta je bilo, kao šta vam je, i ja rekao, ova tvoja nam rekla će sada dođe njen čale da nas poubija sve. Njen čale. I kao da, znaš šta je i čale radi? Profesor tehničkog u osnovnoj školi. A ne, brate, ne. A ne, čale, kamo biješ, ne, brate. Njena otakinja koja je bila s nama i priča nam to. Znači, riba nam je, ne, ono, brate, tam se prekočila i kaže, brate. Znate vi koji moji čale, mrtvi ste svi istrčava. I Borezo, riba je napravila... Donio šestar poubio. Riba je napravila scenu da poveruješ full, razumeš, ono, kao mi, ono... To što smo mi idioti koji su u fazonu, ono, jebi ga, razumeš. Ako, ako. Imaš temu, o, temu. Metu ovde i kao jebi ga. Uz, lik je profesor tehničko, ono, buđi šper ploća. Upisati keca. Mrtvi ste, majmuni. Brate, i nemaš neke priče čudne iz škole? Si pravi, kakav si bio iz srednje škole? Si pravi sranje? Šta znači sranje? Si imao neku skandal u škole? Šta je najgore? Nisam, šta znači nisam. Znaš kao je, srednja škola je meni bila ono... Jebi ga, ono, imaš svoje neko ono razmišljanje, meni je bilo razmišljanje, hteo sam da imam neku top ribu u srednjoj školi i nije mi išlo za rukom i ono krenuo sam da trenam taekwondo, da. I to mi je išlo top, ono, imao sam pločicu, ono, sad, ono, to svima, ono, pogotovo ribama. Ona slika kad si ti bio. Da, znam ja te slike, znam ja te slike. Ribama, kao, evo, da vidiš moju sliku u srednjoj školi, ono, trenirao taekwondo tri puta nedeljno, pločice, ovo, ono, pa riba boli kurac, ono, razumeš. I ono, u srednjoj školi mi je bilo baš ono NPC život, iskreno. Čekaj, možemo pričamo o onome što desi onaj fight kad si imao problem sa glavom i s udarcem i ono sve? Da, to je bilo posle toga kad sam bio retardiran. No, no. Možemo pričamo o tome? Možemo. Znam da si imao situaciju da nek bio neki fight posle izlaska, pošto ti puno izlaziš. To ti ožive kod. Redko kad se dešavaju sranja. Ali to mi nisam ispričao, ispričat ću ovde. Čekaj, cela poenta je, glej. Ja čekaj, imao... situacija je bila da si ti otišao na izlazak. I da je bio sranje... Ne, ispričat ću ti celu priču. Čekaj, izvini, znači, ali to je... Ja prekidam, ovo je od ali, boksera. To je od ožiljka. Od boksera. To je, ali to je ta priča, to je ta priča, ožiljak ovde. Okej, okay, okej. Okay. Okay. Znači, znam drugari koji, s kojima sam izašao, našao onaj Balkan fan žurke ovo ono. Ja sam išao s drugarima iz srednje na žurku, tu Balkan fan Krit, ne znam ja šta. I mi u autobus i bili smo samo na strojicu. Ovo je naš drugi, ono, u Nemačkoj. Ili će ono, full presotina, razumeš, ono, radio je kao kasir u nekoj prodavnici gdje je plata ono 5-6 evra i ono, riba neka mu je došla i rekao kao ti si ono, ovo ono, i lik je ono nabu u glavu, tipa, razumeš, ono, lik je lud. I radi tamo cijel život, ali je rođen kod nas i mi ga znamo cijel život. I mi tu krenuli da radimo i on kao, ajde, idemo Balkan fan, ovo ono, ima žurka, svi idemo zajedno, ovo ono. I mi kao, ajde, na Krit. I mi kao, ajde, i mi uđemo u bus i krenemo da pijemo ovo, ono, baja mali ninja, lupamo ovo, ono, i to su ti likovi koji ili zgotiviš, znate i sami, ili si u fazonu vidi cringere, razumeš? I mi se svi u tom busu, ono, zgotivimo full. I bili smo na tom moru, trošili, zajebavali se, sve full, sve full. Ti zapravo nikad nisi imao scene posle žurke, osim tada. To je prvi put imaš kao havariju kad je nastalo ne, sranje. Ne, ja se nikad nikom nisam kurčio, razumiješ. Ali kao, dragi, to je prvi put da se desilo kao sranje scene posle izlaska, ili tako? Da. No, jer, i stižete na žurku? Brda likova, znaš ono, znate i sami kako ono, imaš fanove, ovo ono, meni dolazi klinac kao debeli, kada ćeš na trening, ovo ono, razumiješ, mali ima 60 kila, da mu lupim šamar, ono, ubio bi ga na mesu.
ja sam u fazonu kao, ma da, bure, spustimo kurac, više sam svinja, da. Razumeš? Uvijek ću tako odreagovati, boli me kurac. Iako nije imao poštovanje. Sem ako je baš bezobrazan, razumeš? I to je bila bleja gdje nije bilo tako prozivanje to, nego to je lik neki, mi ti smora, što sam ti pomenuo to more. U busu smo se zgotivili svi, a krenulo je ono neprijatno, razumeš? Mi puštamo baju malo cringe ove i neće. Pa se mi izgotivimo s njim. I oni napravimo našu ekipu 7 ljudi gdje se svi obožavamo. To do ja. I oni su ono studenti ovo ono i oni mene zovu u kasinu. Poslije tog mora. Da, poslije mora je bila žurka ono u kasini ti je flaša viske tipa 60 soma, a za studentske žurke 8, razumiješ. I mi tu cirkamo ovo ono i tu bile neki likovi, ja se sad ono sećam kroz maglu, mi kad smo se vratili iz tog mora, bila je žurka studentska isto u nekom mini kafiću, razumeš? Blizu. I da. Ja sam išao do WC-a, nešto ovo ono, i došao neki batica meni kao, šta glumiš ti, kao, aj sad ćeš ti mene da častiš večeras. But i ono, ufazono, ono, brate, znaš i sam, ono, znate vas, zovite mene, ono, ja se uvijek sprdam, ono, živim svoj život, boli me kurac, i on kao meni, sad ćeš ti nađa da častiš, kao, da nam uletiš lovu, ovo ono, i ja kao, gledajte, momci, ja bi vam uleteo, bio sam pijan. Ali imam svoje društvo, s mora i ono nisu imali love, nešto ovo ono. I dogovorili smo se da izađemo zajedno i čao, razumeš ono. To je bio čao da biš ostavljeno, ali tako? Ne. Ti sam. To je izlazak prije. Iako nema šanse. I ništa, ja ulazim u WC, 5 likova me čeka u WC. Kao da me prebiju i sad ono, iskreno meni, ja sam uvijek bio zajeban, sve full, ali ono, uđeš u WC, 5 likova, ti se nije, baš ono, jedno, da. Znaš, prpa ti je. Znaš. Osjetio ja si nešto hladno. Da, ali ja sam u fazonu, gledajte ovako, vi mene sad možete prebiti, ja znam da sam ja ispravan, da vam ništa nisam nisi ništa načinio, da. I sad kad sam ih radim na priču, ali ako mi nešto uradite, vama na dušu planirajte šta će vam se desiti u životu, ono, nakon toga, razumeš? I ono, ja to njih uradim na mafija priču, kapiraš, ono, prebacujem. Ja ali nije mafija, bio si realan, ajmo reći realan. Ne, gledaj, ja sam se usro odma, a sam bio fuzon, vi mene ako prebijete bez razloga sad, pa ja ću zvati ljude koje poznajem, ono, da vam jebe mater posao, razumeš, ali ono, svakako je glupa priča, znaš zbog čega se to desilo, zbog, ono, 30 eura, razumeš? I tu se ništa ne desi posle toga. Znači, ono, to se rastavi sve full i mi idemo poslije na tu studentsku žurku i ti likovi opet nalete na mene. Ja sam izlazio sa žurke sa čodom, ja nisam ni pijan. Vi ste bili toliko u kasini zapravo. I oni su se tukli. Čekaj, ali misle kao si priču. Znači, oni su bili na toj studentskoj žurci. Ti si bio prvo tamo na studentskoj žurci, otišao si u ne, kasinu. Bio sam, ne, bio sam u tom nekom radnom kafiću i oni su mi se prekurčili u ono kafiću, ono smehoteka, kapiraš? Pored kasine. Da, ne, blizu to negdje ali je ono randomara priča, razumeš? Da. I onda kad sam došao u kasinu i kad sam izlazio, bili su ti likovi, ali su se setili te priče, priče, a kasina ti ono, znaš kako kad izađeš ovo, ono. Ja sam bio u fazonu, neke like leže, ja mu prišao ovo, ono, i zaleću se like nabavljamo glavu. Ne, lepo ispričaj, neke like, neko niko bilo loše, valjda lego dole, ti si prišao, viš dole on u redu. Da vidim, okej, okay. I lik se sa strane zaleto i nabavljamo bokserom u glavu. Ujebote. Ja se ono obrnem, ono, polukrug, koliko je to stepeni? A ti si, jesi ugašen tad ili si ne, to još? Ne, polukrug, se obrćem i ono, kreće da ti je lipti, ono, meni prvi put u životu da mi je neko, ono... Nabo, tu te nabo. Ne da me nabo, nego da me povredi, ono, da je, imaš, ono, after effect. Da, ali te nabo ovde, ili tako? Ne, ovako. Aha. I meni je lipti krv, ja se okrećem i prvo 30 sekundi ja ne kontam što se dešava. Da. Bukvalno, ono, pijan, ovo, ono. I onda dolazim sebi u fazonu sam kome naboje, baću ti mamu sad u pičku i krećem da se derem, a iz kasina izlaze ono ribe, ovo, ono, ljudi, ono, košuljice, fancy, kapiraš, ono, baš neprijatno izgleda. I u fazonu kome naboje, sad ću mu jebati mamu, derem se, ovo, ono, dolazi hitna pomoć i hitna pomoć kad dođe, ono, da te prime, kao jer si povređen, mogu da te prime i onda ako vide da si povređen, vode te dalje. I oni mene stave tu i kao... A neko zvao hitno bio? A? Neko zvao hitno? Da, ne, ali kažem ti, ja sam ono... Jer ono, ja svako imam ovako jezivu facu i zamisli sad meni slomljeno ovo. I ovdje sve krvi, ovo je sve crveno ovako. Ja ću se te priče, to smo, mislim, znam, pričali smo mi svi živi, da je to bilo random, ste izašli, nastala neka glupa frka tuča, ti ste zaletali u pogrešnom momentu, čode je bio tu i haos. Moj borazir je prijavio to policiji, ja sam bio u fazonu, ono,
Meni je, ne, nego sad treba da se tužakam tu kao je ovaj me istuko. Da, da, da. I onda da čekam 2 godine da mi legne ono 100 evra, razumeš? Ono, meni je nebitno, situacija, te dolazi hitna i šta se deša onda? Dolazi hitna i ja treba da uđem u hitnu i čode pored mene. Ja sam u fazonu, bešte od mene, hoću da nađem ove, ovo, ono, dolazi policija i hoću da uzme onaj... Izveštaj od tebe, šta se dogodilo. Zvu mrš pičketine smrdive, ono... Mene nabada, lik vas nema nigde, ono, ja ih na... Ono, napušam. Var, ti iznerviram, ti cool, sve, ono... Ono, zelo, meni je slomina glava, pršti sve, ono, ja se delem, ono, psujem full. Da. I čoda i riba iz, ono, bolnice me vode u bolnicu. I mi stižemo i spuštamo se niz stepenici, unutra mrak, ono, nema ničega, znaš, ono, zombi scena. I meni, ono, pošto mi je lik slomio ovo, ide ti krv ovo, ono, i meni se skori sve ovde. Ja ne mogu više da dišem. Mi kao, gde je recepcija, neka nešto, kao pa tamo skroz iza, ja krećem ka recepcije, ne mogu da dišem, krećem da urlam, ono, razumeš. Ne mogu da dišem, ono, tresem nos, ono, sve kreće, lip ti krv, brate, bolešnje. Da, baš sranje, brate. I ono, dolazimo do negde, ja ono, bio sam mrtav pijan, nakucan u glavu, ono, sedam na onu stoni što se voza. Ne znam. Dobro. Sedam i 2 medicinske sestre kod mene, kao, ej, ja sve okej, okay, ja rekao, ne znam šta, znači, ono, bukvalno sam offline. I riba kao, da, kao, on ne zna šta radi, kao, moramo kateter, a kateter ti je ono kad ti u... Da. Što kateter, bre, ne razumem. Bez razloga. Pa ne možeš ja da ti stavim kateter bez razloga. Le, nije što sam pijan, nego što mi je otkinuto pola glave. Pijan sam. Lik te bokser, nabo full snaga. Ležim u krevetu. Brate, ono, jezivo. I riba kao ide kateter i ono, je kao haha, kao okej, okay, ne znam šta je ono. Koliko je trajao dugo oporavak? Koliko ti je trajao oporavak? Čekaj, nebitno. Spakujete u bolnicu, ti legneš. Ti ležiš i kateter ti je za matorce, borac koji ne mogu da ustanu da piše. Da. I gura ti borac crevo u kurac. Što ti ne razumem? Mene pitaš, borac, zamisli mene u tom momentu. Meni nije jasno što sam izašao, s kim, ništa mi nije jasno. I riba kao, evo će, malkice te zaboli, kao, ali kao on, i borac gura ti crevo u karu. Ti kao... Ja se derem, ja se razderem, ah! I ona kao, šta ti je, kao... Šta, krene da me... Da te troluje riba, ono, da sam pička. Brate, imam dve starije sestre rođene, ne bi ribu nabugao nikad u životu, razumeš? Ne bi, ali tad. Znaš koliko je falilo toj ribi da dobije petardu u glavu, ono, ispred mene. Jer ono, mene boli sve, ono, glava mi je raznesena, ne znam gde sam, ono. Vozete kroz one hodnike, znaš koliko je jezivo. I riba kao, a da, tebi treba kateter gurati crevo u karu, ono. I je kao, a, i ono kao, šta je pičkice, kao, šta se dereš, ono. I je kao, jesam pičkice, ono, krećem ono da uzimam nešto. Zavezano ovdje. Je bilo baš frka, to je bila baš ozbiljna scena, ste vrlo brzo ispegli i to si ti posle rešavao na svoj način. A se sjećam da, kad smo svi to čuli sutrana kad je Čoda ispričao, da smo išli do bolnice, to se sve čuvao, to je deo bolnice, ali je bila baš kritična scena. Znaš što, gledaj, tu smo već mi bili kao donekle poznati. Baka je tu krenuo da bude poznat, ali tu su oni bili lol klipovi, ono, nije da, to bilo... Nije, bilo je malo jače. Next level koji sad... Ne, ja se sjećam isto tog perioda. To je bilo, nije bilo samo... Ne, on je imao tipa 80.000 sabova, 100.000, znači. I moje fanove, ali nije bilo to ko sad. I Borazio zamisli mene u sobi, gledam ovako, ulazi doktor i kao, ko je Delić, je kao ja, kao ja sve u redu, proverava me kao ono, moje deca su ovde, ono, klinci ble ispred bolnice, deru se Delić. Borazio, ono, lik me prebio, ja sam bio pijan, ono, razumeš? Ono, havarija priča. Klinci se deru ispred zgrade, dolaze po potpise, ono, ja se osjećam ko predsednik, kunem ti se, ono. Znači, baš je bilo, tu je krenulo već da se prebacuje, ono, fanovi itd. na baš next level, ono. Ja se sjećam, prvi put u životu idem, ono, u operacijsku salu. Dobro. I 4 doktorke ble, ja dolazim tu i oni kao, dobio si anesteziju, zaspaćaš kroz koji minut. Ja se Burazir ovako tresem. A ja sam baš lik koji u fazonu, brate, ono, otpora na bol, možeš mi na bolje što da šutiš, ono. Ja se ovako tresem, da li je mahina, ono, ne znam ja. I on kao, ajde mi potpišeš za dete, kao, papir. I Burazir, ja se, ono,
ne znam šta mi je, ono, prebijeli me, glava mi slomljena, ono, uzimam, potpisujem se detetu, ono, na papir, ja sam bakin drug, ono, brate, voleština. Baš ludilo. I poslije kad sam izašao, 10 puta dnevno ulaze ljudi, ko je Delić, jel sve u redu, jel ti fali nešto, jel ti ovo, jel ti ono. Bilo je baš cool. Sada smo dolazili, mislim, bilo je baš cool. Mislim, u smislu da je vrlo, mislim, dobro si primljen i se ispalo kako treba u tom smislu. Sećam se, mi smo dolazili, baš je bila zajebana scena, ono, u bolnici, ne daj Bože nikom, evo, kunem jer ti ja se. Ja sam otkinute glave i tu su ti svi, ono, sa problemima glave. Ja, gledaj, sad ću vam ispričati priču, ono, iako me god ovo ispričam, ne verujem, jer, razumiješ. Znači, blejmo ja, blej je lik iz Bajne Bašte, kom je Ćale seko drvo i oborio drvo na njega. Batica je ovo lik, ono, Herkules, kunem ti se. I Ćale mu je cepo drva i oborio drvo i ono, drvo krenje padne i padne na njegovog sina. Sin. Taj Batica Blej, znaš ono, lik 150 kilo, ono, prejak, ono, zver. A ej, znaš ono, glasić piskav, ono, dobar, ko leba, razumeš? Brate, u sobi, ja treba spavam, imam sluške, ovo, ono, slušam muziku, ono, Spider-Man, oni crtani izašao, ja slušam neko, ono, crtani Spider-Man. Samo čuješ glasove. Uvodim sluške. I ogrećem se, je lik koji bleje, ono, to ti ono za glavu, i psihijatrija i sve, ono, ja sam povređena glava od udarca, ali to ti sve dođe isto. I Batica koji leži ovako u krevetu, vezan, vezan je full. Idemo odavde. I ogrećem se, idemo. Ujebote. Brate, brate. U razvjeru, ja ono, koji sam sjeban u glavu, ono, razumeš, ja sam toliko retardiran da fizički sjeban u glavu, on psihički. Ne dolazi u glavu, evo u fazonu, Boraz, šta je ovo, razumeš? Ti u fazonu Spider-Man, idemo odavde. Ono debeli, ne, ovaj debeli lik ko mi je Ćale oborio debelo drvo ovoliko na njega. Ovako je lego i palo drvo na njega, razumeš, i lik je živ. A sutra dolazi Ćale, donese pečenje, ovo ono, i još posljednji lik koji leži, ono, matorac neki, njegova žena dolazi da ga obiđe. I sestra kaže kao, čovjek je u full ok stanju, nemojte da se brinete. Džabe ste ovde, ono, idite kuću, odmorite, kao, dođite sutra da vidite. Poraz žena odlazi, gajbi, prolazi 20 minuta. Ja se budim, okrećem se. Lik riknuo, Poraz, ono, prevlače ga onim krpama. Ovo. Ti bre, u kurac, evo. A Buraz, lik je mrtav ili prevlače ga onom belom krpom. Leži pored tebe mrtav čovjek. Da. A žena njegova zaljubi. A čekaj bre, ti si... Ne, Buraziru, žena njegova blej pored njega dok sam bio budan. I sestre govore ženi, sve je u redu, nema ono nikakvih šansi da bude nešto loše, idite kući kao... Da li nije smešno, naš kao ne, jebate? Ne, kao trošite vreme bez veze ovde, ono, nema zašto da budete, dođite sutra. Ne, žena odlazi, gajbi je lik rikava, ono, prevrću ga, ono, ko, kad iskolješ prase, ono, znaš kada ga prekriješ. Brate. I Borazeru, ja se okrećem, ono, frase, znaš što, nešto, mislim, što je bolesno, nije mi toliko teško palo što je umro lik, nego... Što su mu javili tako? Što su njegovi ženi rekli kao, ma, Boraz, ono, bukvalno napravili ribu da je retardirana, što... A znaš da najčešće tako ljudima jave... Stvarno, 90% slučajeva kad je neko na težoj nekoj intenzivnoj negi ili šta god, jave, sad se stane poboljšalo, sve je super, to je to gotovo, za dan, dva je pušten, za pola sata javljaju gotovo. Gledaj, to što je lik umro, meni je u glavi samo kako je ta žena tu, ono, brine o njemu, ovo, ono, oni je šalju gajbi, ono, skidaju iz kurca. Lik je mrtav, prekriven. A tebi nije u glavi tad možda... A ovaj Batica što je lud. Njemu govori i prave plan njih dvojice kako da pobegnu iz sobe. Brate moj. Batica je lud i njemu ovako, ovaj lik prekriven onim, razumeš? Ne, brate. I ovaj lud je ovako. Ustani, odveži me brzo, odveži me brzo, razumeš? Ovaj govori mrtvom čoveku. Uras. Ja sam mislio da on s tobom priča, on priča s mrtvim čovekom. On priča sa ovim likom, brate. Hajmo brzo odavde, on je vezan, taj što je lud, razumeš? Sve. Ali čekaj, jebote, to je ono što sam ja pričao neki pre par podcasta. Ti si dobio udarac, to je mnogo zajebana ozljeda, ali ja sam pričao isto, mnogo ljudi koji dožive nešto, ti staviš njih u istu prostoriju s ljudima koji su ka nečemu mnogo gorem. Tu utiče na tebe psihički, brate. Psihički te zajebu, brate.
ne možeš, ti si dobio udarac u glavu, jeste mnogo zajebano, ti si bio mnogo u kurcu. I još ovde, izvini što te prekidam, ovde su jako bitni nervi, brate, sa psihu. Naravno, ne, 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 sjebu, brate, baš ja imam implant ovde, znači meni je bukvalno kost tipa odavde prebačeno ovde, ono, oni su pričali meni, moramo ovu operaciju, ovo, ono, naš, to je bilo zajebano. Ali ja sam udaren, boli me, nemam ovde, ono, ja samo čekam. Čutim i čekam, ma, i to je to. Ma, to je cool. Nemo što da ješ govna, realno. A to je cool, ja ti govorim, ljudi slome lakat, stave ih u sobu sa tri čoveka što imaju rak i umiru mu tri čoveka što imaju rak, ovaj utripuje da i on ima rak. Znaš, tebe stave u sobu sa psihopatom i čovekom koji je umro. Ja blem u sobi, majke mi sa sluškama i ono, neprijatno mi je, oraz lik je mrtav pored mene, razumiješ? I ovaj batica mu, ajmo. Ustani, dođi, odveži me, ajmo odavde. Znaš, koliko je jeziva scena, burazer, ono. Ko ti je ispao u toj situaciji pravi drug? Koje ljude pamtiš oko sebe? Pa došli su, brate, baka, čoda, ovi, moja porodica, ono. Ja sam bio, gledaj, puši ga, bre. Gledaj, da, jesi. Ja sam gledaj, bio, gledaj, fora? Znači, to baka, čoda, Panjković i drugari iz privatnog života su tu da, bili s tebe. Da, iz osnovne škole, ovo, ono. Mislim, s nekim tim ljudima sad nisam u kontaktu, ono. Jebi ga, kako ti ide život, skontaš da ima dosta ljudi koji su tu samo da ti se nadovežu, ono, da budu dobri s tom, jer imaju neku korist od toga, kapiraš. Kurs, naravno. Mnogo je lako da budeš dobar sa svima i da se svima keziš i to, ono. Da. Tipo, ja tebe vidim i u fazonu sam gledao ovu frizuru, druže, lik je, ono, Tardinjo, razumeš? Ali imam nešto od njega, da. Ne, prećutim i kažem, je, vaj, borazeru, najveće na svetu, razumeš? I ono, mnogo ljudi imam iz, ja se mnogo vežem za ljude, iskreno, razumeš? Ne kažem da sam ja uvijek bio ispravan u nekim stvarima i to, ali se vežem za ljude i kad se vežem za nekog i ja izginem za njega, a posle od mene ono odjebe, to me povredi, ono, ne može da veruješ koliko. Dobro, bitno je u toj situaciji si ti prepoznao te neke ljude i dan danas su tu baka i čoda i Panjković, svi su tu s tebe. Baka i čoda koje u tom momentu sam gledao manje nego ove likove iz bloka moje i to. Tad sam bio u fuzonu, a u buraz, ono. Ja sveđam, i meni čudi bi još bio trip kad smo dolazili. I baš mi je bilo teško zato što smo bili u fuzonu, prete, ne znamo šta ćemo dočekamo. I mi dolazimo. Ne, ja čoda ide sa mnom, ne, čoda ulazi sa mnom u hitnu pomoć i trese se ovako. Ja čodi govorim, Boraz, meni je razbijena glava, krvarujem ovde, znači ono. Ja govorim, čodi, čoda, Borazero, vidim da ti je teško, idi gajbi, ono, iskuliraj se. A ja, Boraz, razvaljen ceo, razumeš, ja njemu govorim. Ti good guy. Iskuliraj sam kao Boraz, ne mogu, ono, ali ide sa mnom i vidiš da mu je ono neprijatno, da mu je ono potresno, realno. Sjećam se da smo čoda išli kod tebe. Išli smo jednom čoda i jednom smo išli zajedno. I ulazimo, Delić leži u sobi, imao je dve ovako neke kao plastične cevi u nosu da može da diše od svega. I lik oko blej, baš je loša scena, mi ulazimo i kao je, brate, kao, šta ima, kako si to? I on kao, aj bre, retardi, nemoj me trolujete, nego dićemo večeras. I lik baca nas prnju i mi se smemo i kao morate tiše. I on baca fore sve vreme i mi pokušamo se ne smemo, ali ne, brate, mnogo je smešno. Razumeš, imamo ortaka jednog iz bloka koji ono, je bacio foru života, ali bi nas uhapsili kondaš. Ono, e, a čekaj, u toj situaciji jesi ti humorističan lik za jebancija uvek? Da li si u toj sekundi osetio neke emocije, jebote, ti si čovjek, znaš, svi smo mi ljudi, jesi bio emotivan u tim nekim momentima, brate. Znaš kada mi je bila prpa, iskreno ti kažem, znači, gledaj, meni fizički ovako, da me neko, decilo mi se 300 puta, ono, da me prebije neko, da me udari, da me seče, da me, ono, razumeš, i imam toleranciju na bol veliku i ono, boli me kurac, razumeš, tad kad se to desilo, meni je došao doktor i rekao, treperiti levo oko i to je ono, pred operaciju. I ono, otvaram i vidiš ono da ti je levo oko burazer, ono... Prikrešta ti kost. I on mi kaže, gledaj, mi ćemo dati sve od sebe da ti izvučemo to, ali postoji šansa da ti ostane tako do kraja života, i ono, razumeš? Koliko god da bi oni trebali da ti kažu ono sve full, oni moraju i to je meni okej, treba da budu realni. Da. I Borazor, ja treba se sad operišem, nikad se nisam operiso, nikad ništa u životu nisam slomio, ni prst, ni nogu, ono, u 20 godina nisam slomio ništa, razumeš? Jasno. I sad glava, ono, najgore moguće. Da, i kao, treba da se operiše, to i kao, dolazi mi doktor, ulazi mi u sobu i kažem ti, mi smo tad donekle poznati, Boraz, cijela bolnica, puna dece, od doktora, ovih onih deca dolaze da se likaju sa mnom, a pritom nije da mene gotive, nego baku. Znači, baka je bio
tad ono nebitalac, a toliko su ga voljeli ljudi da ono njegove drugare su, znači mene su obilazili doktori 10 puta dnevno. Borazir, ono, sve te boli, kurac, palac, razumeš, ono, jezivo mi je bilo tad kad sam bio u bolnici, ono, kad sam trebao da idem u operaciju, ono, razumeš, koliko god mi je sve jedno ovako, buraz, nije ti sve jedno. I meni kaže doktor kao, glej, mi treba to da ti uradimo, može da se desi da ne uspemo, mi ćemo dati sve od sebe. I ono, buraz, to ti kaže doktor koji ti bili ispred teba, ja, buraz, ono, da, jebi ga. Nisam ono invalid, ono, razumeš, ali ono, u poziciji si da ne možeš se... Ali iskreno, hvala Bogu, prošlo je sve kako treba. Okay. I on meni kaže, ja ću da ti rešim ovo, viš, ja imam ovdje implant. I to ti nije kost prava, razumeš, znači, kost prava čeona ti je jako tvrda kost i baš je zajebano da je slomiš, razumeš. Meni je ovaj lik slomio jer je imao bokser. Da. Kapiraš? Da. I novo je tvrda kost i on meni to slomio. On meni kaže... jebada ti je tebe neko da nabode sad u glavu u to i da ti slomi tu kost jer nisi ti kriv nego zbog toga što se desilo ti možda umreš. Naravno da to je drugi ali iskreno hvala Bogu prošlo se kako treba. Brate hvala Bogu to je jedina situacija gdje hvala Bogu pa si bakin drug pa su te nadgledali više možda bi te neko zapostavio to, možda neko to. Ne bi reagovao tako brate realno. To. Ne gledaj hvala Bogu da sam bakin drug stvarno su me gledali to što ti kažeš. Nisam ja dobio bolju operaciju ili tretman bolji zbog bake. Ali observaciju, observacija bolja. Cijel dan ulaze ljudi to i ono kažem. Neprijatno ti, jer kažem ti, bili taj lik iz Bajine Bašte, buraz, na lika je palo drvo ni kriv ni dužan, ne znam, da, ono. Da. Ja izašao, napio se neki ili kompleksaš me napao, ono, manje sam krivo njega. I bati se ono, he he ha ha, smiješan, on stop, dolaze ljudi, donose hranu, ono. Bilo mi da. Ono zajebancija tu, kapiraš, ali bilo i tih scena, ono, debatica riknjava, ono, pored mene i ovaj ga kao huška, buraz, dok je ovaj mrtav, ono, boraz. Dobro, čuti, brate, sad. Slušao, na što je bilo zapravo, kao, bilo je fan, ako ništa, hvala Bogu, jer je dobro prošlo i posle toga smo, ti si baš sprdao na tu kontu, zato to meni je bilo cool. Jesi ti dizo, nisi upao u depresiju, mislim, probao si da ne upadneš, imao si svoje momente, ali si mnogo dobro to iznao, svaka ti čast, iskreno. Ono, psihološki bilo je baš to isto jako da izvučeš. Kada sam to da ti pričam, dolaziti, kad mi je doktor došao i rekao, imaš to treperenje, kad te operišemo, može da se desi da ti ostane to do kraja života i... Jebi ga. Da, to, jebi ga. To je to. Razumeš? Ja kao, okej, okay, jebi ga. I on kao, ajde da potpišeš i ja sad, ono, znam, ono, prava i to, ono, iz života, ovo, ono, dolazi mi doktor da potpišeš i ja odmah neću, kapiraš, kao, čekaj da dođu moji ovi, oni, razumeš? Kao, treba da te operišemo što pre, to ti je tako i tako i nema tu šta. Jer ako neću, potpisujem ništa, čekajte da mi dođe. Brati moji, ono, veze, razumeš i to, da ne bude, potpisao sam moću ovo i ona... Kurac ovaj red, da, da. Ja se tu skenju, jer, kažem ti, ja sam u izlasku, riba mi gura kateter, meni pada na glavu da je nabodem u glavu, razumeš? Ali pritom je... i riba te sprda, brate, nije sprdnja situacija. Ne, kao, ajde, pičkici, ja, kažem ti, ono, rođenu sestru, dve rođene sestre starije ne bi nikad udario žensku u životu, kapiraš? Da. I riba mi dolazi kao, ajde, pičkice, jedna gurnula mi crevo u kurac, razumeš, ono. Isprda mi ja kao, ha, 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 znaš, ono, bolesno. I budiš se sutra, ono, slomljen, ceo treba te operišu, ne znaš gde si, ono, baš jeziva stara. Ali hvala Bogu, dobro je prošlo na kraju. Hvala Bogu, tu si. Pa mislim, nije baš dobro prošlo, nemaš... s obzirom da sam sad, ono, osakećen, ali... Mislim, kažem... moglo je gore da bude, razumeš? Da, ali, i kao, vidiš... Zakapili su te dobro, zar ne? Ali to ti je jedan izlazak gde si ti izašao, i posle izlaska je bilo nekako smetnje u ono i to meni promenilo život ono za cijeli. Jel tebi sad svaki izlazak? Mnogo si stvari naučio od toga, realno. Mislim, a šta imaš da, mislim, ni on radio... Nebaći se stvarima koje te ne interesuju. Da, ali nije on radio problem da imaš šta da nauči iz toga. Nisam je napravio problem. Nije on išao uokolo da... Mene je bukvalno nabo lik, znači mene je krenuo taj lik koji me nabo da smara žurku pre. Sa 6 likova mi upali u WC kao da mi se kurče ovo ono. Ja bio u fazonu družano. Usro sam se normalno, ali manite me se, kapiraš. I oni su posle toga opet me smarali, kapiraš. Pa si rešio sve, sve to sa njima? Ma nisam rešio, gledaj, ja sam saznao ko su ti ljudi. Ti sad imaš da rešiš meni, zovem neki moji prijatelji kao da ih maltretiraju ovo, ono što imaš od toga? Ništa, buraz, ono, treba neko ih maltretira, on će da zapamti to, sutra će da dođe tebi da se... Sveti. Ma budala da te izbode bez veze. Meni beš. Dolazi borazer, tužili smo ih, sad treba da ideš da ga... No, ono, prepoznavanje. Meni je u glavi, ono, to što, to je najbitnija stvar, sve vreme preskačem. Kad su mi rekli da će možda biti treperi oko,
ja imam operaciju, znači imam ovaj ožiljak ovdje, to je jebiga ono after effect i to, ali kao to treperenje može ti ostati cijel život. Ja sam se samo molio Bogu da mi to ne bude, razumeš, jer Borez, to nije sprdnja. To je ozbiljna stvar, da, da. Sve vreme ti je ovdje, ono, i na što je ostatak života. Mislim, kao nemaš treperenje. Svaki dan kad ustaneš, kad radiš nešto, Borez, jel ti ne treperi više, ne? Ne, nije. Dobro je, dobro si prošao. Ja sam se molio Bogu samo da mi ne bude ništa i meni poslije operacije sve je bilo okej, okay, ja bio u fazonu, šta ima nekom se sveti, mogo sam stvarno da im napravim paha, ono. Šta imam ja toga što će nekaj njegov da prebije? Bro. Šta bi radio danas da vidiš tog čovjeka? Vidio sam ga, Buraz, na studentskoj žurci, lik je pobegao. A sam u fazonu, mislim... A pre koliko? Pre 3-4 godina. Pa tako je to bilo. A. Znaš šta, jedina deo gdje meni je bilo, bilo mi je malo, kako ti kažem, bilo mi je drago zato što si izašao iz cijele te situacije koja je vrlo zajebana, iznosi je kao šampion, iskreno, i to svaka ti čast. I bilo si vrlo pozitivan, kogod da si mogao si to iznao stvarno kao lav, jako je bila totalno glupa situacija, ali kad si izašao, mislim, kad smo dolazili od tebe, ti si sprdo i bacao fore, iako uopšte nije bilo za fore, i do tebi svaka čast što si mogao mentalno dobro da se sklopiš, to je baš potrebno bilo mnogo energije i mnogo snage i volje. I kad si izašao, i ovaj, kako se zove, pa si me zvao, ajmo na Sony, bilo mi dosadno, i ja dolazim kod tebe na Sony, dolazim kod tebe Gajbi, i mi palimo, igrali smo, što smo, NBA, jel tako? Palim NBA i on kao je bio i tim ko ćeš. Ali nešto je fora. Lik je zamotan, ima dve cevi u nosu i ne može se smeje. Umije. Ne može se smeje. I on kaže, aj bire, a mnogo ljut sve vreme, tako, mislim, ne može drugačije menja facijalnu ekspresiju. Kaže, aj bire, ko ćeš tim. Mi random igramo timove i mi igramo NBA i lik me rašuri prvo. I kao, a ne može se smeje. Majmune glavi, Pedro, kao, debilo, razvalio sam to i ne može se smeje. Ja idem try hard, razumeš, kao moram sad da mu jebim kevu, ali sjeban u kurcu, razumeš. Ja ga dobijam prvu, dobijam drugu i lik ovako, jebaću ti mamu, a ne možeš te smije, ja ga sprdam i on ne može da se nasmije, lik sve vreme i bilo je mnogo, bilo je dobro za jebanci, uspili smo nekako da dignemo atmosferu cijela svoga. Ko te priče cijela, što? NBA grmeo. I to nije samo za bolnicu vezu, nego za ljudi generalno danas, što svi pametuju nešto i jedu govna, meni se prvi put desilo tako nešto, razumeš. I meni gurnu ta dva štapića, Borez, u nos, kapiraš. Da možeš diš. Nije nego pa namještaju ti operisali su ti ono da ti drži. I meni dolazi lik, kao, ne seri, kao, ti imaš štapić u nosu, kao. Kao, da, ono, znaš, ono, zbunjen, uplašen, ne razumeš. Kao, a, brate, sad kad krenu da ti vade tu vatu, kao, to ti se skori, pa kad krenu da vade 3 metra, kao, to te boli, plačeš, ovo, ono. Da, da, lik te. I ovo, ono, boli me kurac, razumeš, ono, nikad me nije bolelo tako nešto, ono, strašno, gledam šta je ovo, ono, u razeru. Ja kad sam bio to vreme u bolnici. Pola priče koje sam ja čuo i što su mi dolazili ljudi i kenjali su fake i to ono, zamisli neko je u bolnici u krevetu i ti mu dolaziš i kreneš ga truješ kao au, kao imaš to. Brate, sad ćeš da vidiš. To si najgore, brate. A na šta je bilo? Borez, ništa, likao i ono, izvukli ono i... Čak i prije kad izvuče, Borez. Ali NBA grmeo kod tebe, Gajbi. Ali bio ljudstvo sam ga dobio NBA-u. I da mi jebe materijal, kaže, ne mogu, sad bi ti jebao materijal, ne mogu da se derem, kaže. Daj neku poruku ljudima za novu godinu, za 2024. Šta bi im preporučio? Pa Buraziru, gle, ono... E, ali počeli smo vrlo gadno, završili smo vrlo lijepo. Pazi, to je bitno da izvučeš pozitivnu energiju iz situacije svakog koji se desi i da, brate, guraš na sebi i da radiš. Ne, pa je htjela znao, ti... ono, da sam je kao brda zabavan lik, ali ono, brda retardiran i to. I cijela poenta je da samo se potrudiš da imaš ono ortake oko sebe koji su iskreni i koji ti žele dobro, razumeš? Jer ono, ja sam imao ortake koji su kao meni glumili kao mafija, mi te čuvamo, mi te ono, boli kurac za tebe, niti to ima neke veze, ovo ono, razumeš? Treba samo da imaš ljude koji su dobri oko sebe i koji kad napraviš neku glupost i kažu, Buraz, zastro si. Nemoj to više, brate, ono... Brate, ima nemoj ti na zrću kad si jebon. Brate, nemoj da mi ostavljaš. Nemoj da mi ostavljaš belo pod MacBookom. Šta ćemo poruči nešto ljudima za 2024. godinu, za novu godinu? Buraz, šta bi im dao kao savjet? Radite više, trudite se i okružite se ljudima koji vas vole i koji su dobri prema vama. Brate, i čuvajte porodicu, realno. I porodicu naš. Pašao kako treba, iskreno. Jel okej, okay, ti si baš heroj. Ja se ne sjećam pola. Iskreno ta situacija je bilo baš zajebana, ali drago što si izvukao maksimum iz toga da si bio pozitivan sve vreme i to baš poruka za sve ljude koji ovo slušaju i stvarno si sjajan lik i zanimljiv i nam se će biti ono gojena baš dobro za tebe. A i ti si mi pomogao realno malo tu. Hvala, brate, drugarski. Jer oko god sam bio razbijen, sedim se ono da postoji veći gej od mene. Hvala, da je okej. Šalim se, brate.
Ali ne može Deda Mraz sa tenčugama, brate. To, to je, je ta priča. To je ilegala, ba to. Imam još neke stvari, ali nisu za kameru. Ljudi, ovo je bila epizoda sa Delićem. Bila je sjajna, zanimljiva epizoda. Bio je roller coaster od epizode na Voškestu za Novu godinu. Vi večeras spremite se za ludilo, žurke i provode koje god imate ili ako za gleda, Novu godinu. Ili ako ovo gledaju već u Novoj godini, sreća Nova godina. Tako je, idemo, sreća Nova godina. Kada izlazi ovo? Ne izlazi večeras? Prvog, prvog. Ne. Da, za Novu godinu. Jebi ga, onda. Ako nas vidite večeras, idemo pun gas. Tako da, sreća Nova godina, ljudi, lepo provedite 2000, početak 2024. sa porodicom i bližnjima. Tako je, bravo. Ako neko nam vode u glavu i neka kurva oče vam gurne kateter u kurac, ne dajte joj. Derite se, ne dajte. Ali, brat izvuko sve na pozitivu i uspio da bude moralo baš jak i emotivan i srećan i da izvuče to na najbolji mogući način. Nadamo se da ćemo imati svi puno sreće u sljedećoj godini. Hvala ti, Delić, što si bio. Hvala ti što smo prošli roller coaster s tom i zajebanci i ozbiljne teme. Pokazao si da možeš i ozbiljne stvari i da se zajebaš u isto vreme. Hvala ti što si došao. Opa, to je to. Hvala ti što je bio naš Deda Mraz. I ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi Voškesta. Možeš da dam samo. Može. Bio sam kod Vajvaja i Mihajla dva dana. Ovdje, i primili su me i napali su me na kraju da sam ja izgubio ključ jer sam pijan, a u stvari je Mihajl samo retardiran. Pa ja! Pa ja! Ne! Mihajl retardiran. Čekaj! Neću da priznam. Koji si jebu ključ? Brate, zašto kažeš to? Znamo ga slavno, završamo epizod. Ne! Ajmo. Burazno, daj me da bi prisjebu ključ. Za kraj godine. To. Ajmo, ljudi. Ljudi, sreća mnogo godina. Ljubimo vas puno. Puno pozdrav od Voškeste ekipe i Delića. Zapratite nas na našim mrežama. Vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! Dario, stavi neke vatromete na epizodu. Aplauz, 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 aplauz